Poštovani gledalci televizije Dević, dobro vam jutro i dobro došli u ovaj ledeni jutarnji program Prozor Srbije, televizija Dević, Smederevska Palanka. Pozdrav za sve u Kuršumliji i normalno širom ove naše lepe zemlje, a i svima onima koji nas gledaju i putem interneta u čitavom svetu. Kako bi pesnici rekli, steži, steži o nevidljiva silo što se tiče ovog mraza. Palanka jutros minus 11 među najhladnijim gradovima, minus 18 vidim samo da je na Kopaoniku i minus 14 još u nekim mestima, ali tek hladno, hladno jutro i to posebno ovako jug zemlje je okovan ledom. No, na svu sreću putevi su prohodni, vidim da se saobraćaj odvija nesmetano, ali ono što se tiče lokala, poštovni gledalci, bar što se tiče Smederevske Palanke, nemoguće ići trotoarima. Zaleđeni su, okovani su i praktično stariji ljudi i ne samo stariji, već i mladi, mogu da dožive katastrofu krećući se trotoarima. Ljudi, vidim, idu samo kolovozom, kolovoz je suvi čist, ali to je ona druga opasnost od automobila i od saobraćaja koji se odvija kolovozom. No, navikli smo da se snalazimo u takvim uslovima, da ćemo morati sada do četvrtka, petka, dokle predviđaju da će biti ovako hladno vreme. No, bez obzira na sve to, jutarnji program i ovog jutra je sa vama i očekujemo da nam se javite i ako ništa drugo da čujemo bar kako je u vašem mestu, da li imate problema sa snabdevanjem, da li imate problema sa kretanjem, bilo pešice ili automobilom. To su te takozvane zimske teme, a svi oni, eto, koji će sutra slaviti Svetog Jovana, danas blage pripreme, i ne samo blage, poslednji krug priprema, tako da sutra je ta slava takođe jedna od većih i nekako sa njom i završavamo te slave. U zimskom periodu nastupa jedan period, da kažemo, priprema za izbore, a onda posle izbora vidit ćemo ili ćemo postiti ili ćemo i dalje slaviti. Evo, toliko za ovu, da kažem, uvodnu reč, a još da podsjetim da mi sada trenutno u Palanci imamo normalno snabdevanje vodom, snabdevanje strujom, bar za sada, a da ne ureknem, da ne pričam mnogo o tome. O ceni nećemo ništa govoriti, cene se znaju, bar što se tiče struje, o vodi, smeću i drugim komunalijama, kako da ih nazovemo, brine opštinsko veće koje i daje cenu i za kubik vode i za iznošenje smeća, tako da od njih to zavisi. I tu dolazi do izražaja onaj takozvani dvojni moral. Dok su obični građani, bune se što je nešto skupo, kad postanu članovi veća, dižu dva prsta za poskupljenje. To tako ide. E, onda im je veća plata i normalno ne pitaju koliko je jedan kubik. Halo? Halo? Alo, ko je to? Dobro jutro. Dobro jutro. Odakle ti? Iz Boževca. Boževac, gde je to? A to je ovde preko... A, kod po... Kod Pisnina Broketara. A, kod Požarevca blizu. Alo? E, el me čuješ? Halo, ko je to? Da, dobro jutro. Dobro jutro. He, el to unuk zvao ili sin? Pa on, tako kad nađe neko adresom zove. A da, sad dobili ste televiziju Dević. A, pa znam, on to voli da gleda. Jer voli da gleda, e, pozdrav. Pa pitao se jedan put, kaže, ne sarađujete vi sa to sa decom. Da, ovoj, ne, super, li ide u školu? Ide. E, pa super. Šta ima novo kod vas? Molim? Šta ima novo kod vas? Ima ledeno. Ledeno, a? Ledeno i hlada, eto. E, pa super. E, sutra... Ili idete na slavu negde? Imamo, predstavljajme, moj muž slavu njegovu, znaš, on je došao kod mene u kuću. Lepo, lepo, lepo.
E, pa super. Neka je sa srećom. Hvala. Prijatno, prijatno, prijatno. Evo. Vole i deca da gledaju televiziju, Dević, kako da ne. Upravo uključenje, pa sam se i ja malo iznenadio. Vidim dečiji glas, ali dobar dečak. Evo, sinoć smo gledali malo i vaterpolo. Žali, eto, pobedi smo Ruse sa 15-5. Lep rezultat. Vidjet ćemo šta je sa Grcima. Nekako ne volim da kad tučemo te naše pravoslavce. Nikako da nam padnu ovi drugi. Međutim, šta ćemo? To je sport. U sportu nema. Evo, gledao sam kako ove dve sestre Serena igraju tenis, pa kad dođu obe u finalu, onda bez kompromisa, to jedna drugu kao da nikad u životu nisu videli. Ali dobro, to je, kažem, kako bi se znalo ko je najbolji, ako ne daš sve od sebe u finalu. Evo, mi danas imamo i rukomet, imamo vaterpolo, imamo i ženski vaterpolo, tako da šta ćemo popodne da radimo? Ukoliko nam je toplo, ukoliko smo obezbedili ogrev i ukoliko imamo para da platimo struju, mi ćemo gledati vaterpolo. A ako ne, onda idemo da čistimo sneg, da se malo zagrejemo. I da vidimo ko nas sada zove. Halo. Halo, dobro jutro. O, da li je moguće? Pozdravljam ulični parlament. Pa svi su juče pitali, pa gde je taj čovek? Pa gde je taj čovek? Pa gde je taj čovek? Evo ga. Evo ga. Pa kako ste vi? Pa ti dok pomisliš... Da, vi ste tu. Ja sam tu. Svaka čast. Pa dobro, ajde, nismo se čuli... Da te pitam, kako nam je drug Pera? Ma, Petar je fenomenalno. On je ko kralj. Da, da. Ovaj, je li je nešto počinio ili ništa? Ma, čini, čini. Najgore je kad se ćuti. E, znate... Da. Pa dobro, znam, ali ti meni bre ne persiraš, ja tebi ne persiraš. A, nema veze, Istina da smo generacija različita, smo dobri ljudi, da. Ja mislim kad pričamo bez persiranja. Ma mi 52 smo lepo vaspitani. Vi ste posle odmah informirovati. Jeste, tako. Vi ste strašni. Da, šta ste vi uradili umeđu vremenu? Među vremenu sam platio sve kazne. Eto. Šta kaj, neću da do izbora sve moram da regulišem, neću sa novom vlašću da imam problema. Ne, nema nova vlast, još. Nema, a mislim, šta mislite? Tebe slagali ko novinara i ti još ne možeš se otresniš. Znači, ostaje isto, a? Bolje da si bio kod tata Moler i Zlatar nego da. Ali šta da ti radim, to je tvoj problem. Da, to mi ne gine. To ti ne gine. Da. E, gledaj. Slušam i gledaj. Jer vidi da se ovaj nečka, oće izbore, neće izbore. Pa oće sad, nema više nečkanje. Molim? Pa nema više nečkanje. Kako neće, njega treba onako magare da nacrtamo i tamo ispred vlade i da mu damo besplatan prevoz do... Odakle on? Crna Gora ili... Hercegovac. Hercegovac. Pa tamo do Hercegovine, a da mu Mičunović vodi konja. A, to. Da. E, pa dobro. Gledaj. Gledam. Teo sam da naiđem do vas. Pa ko vam brani? Ma idi bre, onog puta mi pobeže voz ispred nosa, čoveče Boži, u ovome, u Žitkovsku. A, da. Pa nisam mogao, tu sam bio na relaciji, bio u Sokobanju i Sokobanje se vraćam da idem i tu me breže. Eto. E, ali to nema problema. Da. Nego da mi ti kaži, javlja li ti se ministar i ovaj makroekonomist? Kako da ne, evo, svakog dana se čujemo. Da, danas imaju tamo u Kraljice Natalije, imaju... sastanak pred akciju i tako to. Pa znači čujete se. Pa kako se ne čujemo? Jel se ide na izbore kao ulični parlament ili se ide kao oktobar? Kao oktobar, nema partije. Pokret. Pokret. Da, vome. I eto, vidjet ćemo šta će biti.
vidi, mora da naiđem, jer ja sam dosta tvrdoglav čovjek, to si primetio, da, i uporan. Jesam. I mene predlaži onaj čovjek sa Bukulje. Aha. Jel taj se javlja ili ne? Ne, ne. Sram ga bilo, da mu kažem. Hoću. Da. A javlja li se Pančevac? Redovno i Smederevac, i Pančevac, i Novi Beograd. Kad god se oni jave. Da. Smederevce imaš puno da mi pozdraviš, a ja bih volio da ga vidim u čelo i da ga dobro iskritikujem. Da, prvo pa onda da ga... Pa onda da ga falim. E, da bome. Da. Dobro. Jer on je strašan čovjek. Jeste. E, da mi to sve ispozdravljaš i računaj, da ću jedan dan da vidim, treba da vidim ima li voz o vas, i da sednem ili u voz, ili da u kola ne mogu, imam, sin ima sad dozvolu, unuka dva dozvole, znaš, ima i kola, ali neću njih da... Ne, neka malo otopli, nemojte po ovoj hladnoći. Pa neću sad, sad neću, sigurno. A znači još nije prošlo i da. I troškovi, to se sve izarčilo. Kažu, uzima se, a ne dodaje se. Pavinu otvaram, ali ništa ne curi. E, pa to. Dobro, eto, hvala što ste se... Da budete zdravi i veseli. Hvala, takođe. Digni telefon Slavku, puno ga pozdravi. On se javlja svakog dana. E, kad se javi, kaži mu da me nazove. Važi. Telefon neka mi obračuna, posle to ću ja da mu plaći. Važi. A on bude mogo tako da ga ja ne uznemiravam, znaš. Važi. Mi smo se lepo ispričali, sigurno ti on rekao. Jeste. Prijetno, hvala što... Sve iz uličnog parlamenta koji se javi. Hvala lepo. Promeni mu ime, to ulični parlament. Aha. Ako možeš, dopuni to nekako tamo na crta, jebemo, majko. Važi. Prijetno. Eto. Mio Vuku, a ono, piroćanac. Evo, poštovani gledalci, naš telefon 026-319-990, televizija Dević, Medijska Palanka. Pa onda, znate, to ide preko interneta, na stopu, a onda Čika Slavko iz Kuršumlije to preuzima, emituje i tako da malo sada pokrivamo, malo više sada, taj jug. Boga mi, Niš, Leskovac, vidjet ćemo Kraljevo, Vrnjačka Banja, baš je to lepo područje. Halo? Dobro jutro. Dobro jutro. Da li je to televizija Dević? Jeste. Ko nas zove? Ovde gledateljka iz Aleksandrovca. A, Aleksandrovac, recite. Pa isto ja da pohvalim vaš program, vašu televiziju. E, hvala vam. I Sanja, sve najlepše. E, hvala vam. Jer gledate normalno preko Kuršumlije, da? Da, preko Kuršumlije i od kako smo dobili ovaj... Aha. Preko setboxa. A pa to, ali preko Jastrebca. Aha. Pa dobro. Da. E, šta ima novo, Aleksandrovcu? Inače, pre nismo znali. Aha, to, vidite. Eto, vidite. Tu smo mi, Boga mi, već još malo pa ćemo da imamo jubilej. Ja kad sam videla stvarno ovaj program, kad sam dobila ovaj setbox, ja sam se čudila. Da? Jeste. Šta ste rekli, kako je ovaj što sedi sam i priča sam sa sobom? Prvo da sam videla što mu se radi. Eto, vidite. Pa šta ima kod vas novo? Pa, ništa, kao sud. E, da? Jeste. Čekam. Pa šta da se radi? Oni, političari nam kažu da dobro živimo, da sve imamo, mi u praksi osjećamo drugačije. Da, pa jeste. Jeste, šta da se radi? Što ne valja, sve firme postajale. Jeste. Kao sud u Srbiji. A oni se non stop hvale. Pa to jeste, to je stvarno interesantno. I bombarduju nas sa svih televizija. Znači da god pustiš Vučić pa Vučić. I na Happy, i na... Znači na svim televizijima jedino vi. Pa, ma i kod nas će da dođe jednog dana, samo vidiš zakucana vrata.
Eto, sad su nas malo verovatno upozorili pa nam skinuli ovo sa avale, sad to je prvo upozorenje, vidjet ćemo šta je drugo. Eto, da vas nije skinuli sa avale, mi ne bismo imali prozor. Pa ne, pa prenosio bi Slavko to i ovako i onako, eto. Dobro, lepo što nas gledate, pozdravite sve u Aleksandrovcu. Dobro, šta još, a šta još ima, ste vi u penziji? Da, ja sam u penziji, a i juče sam gledala ovog neki ovaj Todor što hvali u vezi sa zapade. Aha. Sad, stvarno mi se to ne sviđa, jer više puta ga gledala i on to isto priča. A ko, šta ste gledali? I mladi da idu na zapad, i mladi da idu na zapad. Aha. A to je stvarno, znaš, kad se na zapad. Da. Lijepo na iskušac se javio, njemu odobravam. On rekao da ostajemo ovdje, da radimo poljoprivredu. Jer u Aleksandrovcu mnogi putuju po 20 km da bi radili maline, višnje, kupine, šta ko ima. Pa jeste, jeste. Moramo, jer čovjek... Moramo da shvatimo da smo mi poljoprivredna zemlja, a ne da pravimo avione i kamione, nego... Jeste, ovo stalno zapad pa zapad. Ma nema ni kod njih više medija. A na zapad ne može lako da se otiđe. Pa ne može. Jedino preko bračne vize. Možda on ima sina tamo na zapadu pa mu se sviđa. Pa jedino to. Pa inače tamo se lako ne stiže sad na zapad. Bolje se ide u Rusiju. Ja imam iz komšiluku ovde. Te šest idu non stop rade u Rusiji. I rane porodice toga. Ma nije ni tamo lako. Nije lako. Oni tamo rade u Sibiru vas. Kaže tamo, ali Rusija je bogata država, ne može da kažemo da nije. Ma jesi se. I svake bušnjake, oni kaže rade na iskopavanju ovih, da ima gas i ovo. I svake poteče kaže gas i nafta. Pa jesi. Nima. Dobro, hvala što ste se javili. Dobro. Prijatno. Ajde, prijatno i sve najbolje. Javite se kad možete, prijatno, prijatno. Ajde. Prijatno. Evo, čuli ste? Gospođa gledateljka iz Aleksandrovca. Eto, 026-319-990, televizija Dević. Ne znamo ovog jutra ko mora da ide na posao. Mora malo i da se bolje obuče, kako ovi kažu, slojevito oblačenje. Dok stigneš do posla treba biti obučen. Kad počneš da radiš normalno, mora to malo da se odloži, pa opet posle kad krenete, ali samo da se vodi računa gde se staje i kako se ide, jer trotoari su katastrofa. Bilo malo popustilo, onaj sneg se malo kao otopio i onda sad je steglo i sad je prava hokejaška staza. Normalno, zato se i insistira na onome da svako mora da očisti malo ispred svoje kapije. Međutim, ima problem tamo gde nema nikoga, gde su prazne kuće, gde ima čistina, a trotoar prolazi tu da je tu, onda mora da nastupi tako preduzeće koje to čisti. Halo? Halo, dobar dan, gospodine Travica, ovde Milena iz Zemuna. E, dobar dan, Milena, kako ste? Pa evo, malo zima došla, malo jača, malo joj i vreme, kako ste vi? Evo, ja kao radno. Šta ima na ovo? Pa eto, ponula se ovo i juče polemika o tome gde bi to Srbija trebala da se svrsta na zapad ili u Rusiji, jel tako bi? Da. Pa naravno, ja bih htjela da napravim, dam neko svoje mišljenje, neki svoj osvrt, ali naravno uz osvrt na to kako će se to na nas odraziti na ove predstojeće izbore, ako mi dozvolite. Je, kako da ne, kažu sad, svi postavljaju pitanje, da li će izbori da se organizuju zbog vlasti ili zbog naroda? Znate, to je važno, gde smo mi tu? Pa ne znam, izgleda da trebalo bi zbog naroda, ali eto, izgleda se uvek izbori organizuju zbog vlasti. Pa jest. Tako da bi vlast misli da bi da ima veliku podršku, pa da eto, da će kasnije da ima manje, pa da produži. Oni, njima je važno samo da ponovo podele kolač, da vide kome će šta da pripadne. Kako je vaše viđenje? Da. Pa eto,
ovaj gledalac koji se javio, Todor, javio da su svi oni koji su se odvojili od Rusije progledali na svoje oči, a oni koji su ostali uz Rusiju, ostali su slepi pored svojih očiju. Pa sam eto htela da dam neki mali uvid i neke činjenice, da vidimo kako žive ti koji su progledali, koji su počeli da žive otkad su sa Amerikancima. Pa mi dozvolite samo da kažem da je činjenica da je od propasti komunizma u Poljskoj zabeležen ekonomski rast, koji je zadržan i za vreme ove evropske krize, dok su druge zemlje eurozone upadale u recesiju. Ali je bilo pitanje vremena kada će se ekonomska kriza naravno osjećati u Poljskoj, jer čak 80% izvoza zemlje je usmereno ka Evropskoj uniji, pa ta recesija je morala kada da se prelije i u Poljsku. A druga je bila pomenuta Hrvatska i što se nije tiče mešavina velikog duga, fiskalnog deficita i nedostatka rasta prema ocenama stranih ekonomskih analitičara doveli su Hrvatsku u vrlo blizu neodrživog nivoa. Tako da čak i neki stratezi za srednju i istočnu Evropu prognoziraju da će Hrvatska za 3 ili 4 godine biti u sličnom položaju kao Grčka i Ukrajina. Tako da je sam taj prostor u stvari isceđen ekonomski od Amerike, a ne da su progledali otkud su sa Amerikancima. Ali eto, dozvolite mi da kažem da eto mi ne bismo gledali na te odnose Srbije sa Rusijom sentimentalno. Hajde da pogledamo racionalnu računicu. Što je jedino ispravno, da. A gledalac koji hvali zapad kaže da bi nam bilo otvoreno, tu sam se stvarno nasmjala, američko tržište. A šta to imamo mi da pošaljemo, šta bi to mogli da kupe Amerikanci? Sva nam je proizvodnja stala, ako bismo možda poslali poljoprivredne proizvode, neće Amerikanci da kupuju ni od Holandije ili Francuske, kad im je tu na dohvat ruke Južna Amerika. Što bi oni plaćali skupe troškove transporta od Evrope do Amerike, a šta to im imali da ih ponudimo? Što se tiče naših poljoprivrednih proizvoda, nema ih ni na našem sobstvenom tržištu, je li tako? Tačno. To sam ja pitao juče. Mi uvozimo iz Kine i to možemo da plaćemo i luk i beli luk i Španiju, a ne da izvozimo za Ameriku. Ali eto da se vratimo ipak nama. Često se u medijima čuje da su ruske investicije u Srbiji jednake puni. Danas u Srbiji je prisutno više od 100 ruskih kompanija. Dok su investicije u Srbiji od 2003. do danas iznosile ruske investicije oko 4 milijarde dolara. Srbija sa Rusijom ima sporazum o slobodnoj trgovini, a to što ga mi nismo više iskoristili, to je naš problem, nije niči drugi. Danas je Rusija na 5. mestu kao trgovinski partner Srbije, na 1. mestu danas je Evropska unija, a u doba Tita, na kojeg Rusi nikada nisu gledali blagonaklono, Sovjetski savez je bio trgovinski partner broj 1 bivše Jugoslavije. Ali eto, ipak da se vratimo zapadu, najviše donacija u Srbiju jeste činjenica došla sa zapada, ali se dosta tamo i vratilo u vidu honorara raznih konsultanata, plaćanje američkim korporacijama po nekoliko hiljada evra za svako radno mesto, pa tako ova naša osiromašena Srbija financira najmoćnije američke korporacije, zatim oslobađaju ih od plaćanja poreza i doprinosa za radnike itd. Ali da ne zaboravimo da je dobar deo tih donacija koji su slali sa zapada otišao u džepove raznoraznih nevladinih organizacija i također i korumpiranih političara. Međutim, također sam htjela da kažem koliko košta nematerijalni doprinos Rusije. Da se podsjetimo koliko je platio pomoć koju je pružio Srbiji Nikolaj II. Zadnji ruski car. Samo svojom glavom, eto šta je to Sića jedna. Ko zna koliko bi tek bilo stradanje srpske vojske koja je i ovako imala ogromne gubitke u Prvom svjetskom ratu, da Nikolaj II. Nije ucenio Francusku da preveze srpske vojnike do Krfa. Ili će da izađe iz rata. E, tu ima, Milena, samo da, tu ima, tačno se zna, kažu da je carska Rusija mnogo, mnogo više volela i pomagala Srbe, pa da je onda nastupio posle, Nikolaj je nastupio jedan period kad se Rusi baš nisu pokazali, pa sad ne znam kako će ovo novije vreme da bude, tako da moramo da podelimo taj period do i od. Pa tako je. Eto, na primjer, bilo je naravno i prekida posle oktobarske revolucije, bilo je prekida Kraljevine Jugoslavije odnosa sa Sovjetskim savezom, ali je kralj Aleksandar primio 40.000 obrazovnih belogardejaca
koji možete samo da zamislite koliki su oni dali razvoj, značaj razvoju male ove naše seljačke zemlje koja je samo 100 godina pre toga bila po Turcima. Mm-hmm. Koliki su dali značaj razvoju opere, arhitekture, skoro svaka značajnija zgrada između dva svetska rata u Beogradu je ruski arhitekt projektovao. Uopšte prosvete, jezika, književnosti i taj ovaj beogradski duh na koji se Beograd dugo pozivao, veliki uticaj u tome što ti belogardijski Rusi dali. Ovaj, a da ne pominjam opet i nekoliko decenija kasnije oslobođenje Beograda. Ovaj, a htjela sam da se ja isto pratim ovaj, današnjim danima, koliko nas košta ruski veto u Savetu bezbednosti u korist srpskih interesa. A sa druge strane, koliko su nas koštale sankcije, komadanje države, bombardovanje, pljačkaške privatizacije? I koliko nas košta otimanje 15% naše teritorije sa zahtevom za stolicom Kosova u Ujedinjenim nacijama od strane osvedočenog srpskog prijatelja Majkla Srbija? E, ovaj, ja se sada ovaj, vraćam ovim našim izborima i tom nekakvom svrstavanju. Ovaj, Amerikanci nama nikada nisu prijatelji. Ako ništa drugo, sa Rusima smo barem bili na istoj strani u svim svjetskim ratovima. Nikad nas nisu faulirali, nikad nas nisu bombardovali. Nikad nam nisu barem zlona načinili, ako ništa drugo. Tako da, ovaj, mi sada trebamo, teško su vremena za Srbiju, treba narod da vidi kako će da živi, kako vi to kažete, sa 15.000. Ovaj, ali kako da se stvori neka veća penzija ili plata kada je ova jadna Srbica stalno očerupana, kako sam već rekla, i tako siromašna, ovaj, docena najmoćnije američke organizacije, ovaj, a kako će ovaj narod da se pita, da preživi, Bog te pita. Da. Eto, lepo ste to izložili i postavili na svoje mesto, tako, ali je ključna, čini mi se, ona vaša rečenica da moramo da gledamo razumno, bez sentimentalnosti, nema tu sad ljubavi između nas i Rusa ili nas i Amerikanaca. Daju i Amerikanci, ulažu, nije da ne ulažu, ali ovo je vrlo bitno da mi vidimo gde je tu naš interes i otuda ja nikako ne bi, kao što juče je čovjek Todor predlagao, da se opredelimo ili tamo, nego jednostavno i sa jednima i sa drugima i sa trećima onoliko koliko nam odgovara. Upravo tako, gospodine Travica. Činjenica je da Zapad na neki način traži od nas da ili da uvedemo evropske sankcije, da uvedemo sankcije Rusiji, ili da oni to kao ne kažu zvanično. Nama Rusija nikada nije branila, da nije nam nikad rekla nemojte da idete u Evropsku uniju. Ona je stavila granicu na to da ne ulazimo u NATO, ali uvek je rekla slobodno tražite svoj evropski sud. A nama zapadni saveznici, što kaže naš premijer, naši prijatelji, ti koji su, evo, pokazala sam kako su nam bili prijatelji i koliko su nam u prošlosti dobro učinili, oni nama, znači, na neki način seku krila. Seku nam mogućnost da sarađujemo sa našim petim trgovinskim saradnikom koji bi možda mogao da bude i prvi. Da, znate koliko je to? Ma da. Ajde da pogledamo onda interes. Je, da, znate. Da, na emociju da pogledamo šta je interes Srbije. Može li Srbije da izvede proizvodne proizvode, gde je verovatnije da će da ih izveze u Rusiju ili u Ameriku? Ma koliko, znate koliko je to smešno sada? Zna se koji je cilj to, uvedite sankcijama. Mi smo toliko mali i sitni da to ne, kao što kad kaže Crna Gora sankcijama, to je smešno, nego ovde se radi samo o jednoj vrsti poniženja i to da kažu, evo, uvedite sankcije vašoj braći u Rusiji, s time bi se zadovoljili, nema tu ni neke vojne premoći, ni ne znam šta, samo to... Upravo tako, znači Rusija neće mnogo zadrhtati od toga što je i Srbija uvela, ali bi to imalo i takav simbolički znak. Tačno, tačno. Tako da, eto, i to treba imati u vidu. Što se tiče ovih izbora, eto, vidjet ćemo kako ćemo i šta ćemo. Ja se nadam da narod ipak mora, svako mora da da neki glas svoj nekome, da ga pruži nekome koga smatra da ga zaslužuje. Tako da se nadam da ćemo posle izbora ipak imati nekakvu bolju budućnost ili barem malo perspektive na pomolu. Ja bih voleo, Milena, da se nađete među poslanicima, bar bih uvek znao da ćete da se javite, da diskutujete i da date neki pametan predlog. Inače, ovi tamo što samo idu, sede i ručaju u onom restoranu, od njih nemamo nikakve koristi. Pa
Samo imamo štetu, samo imamo štetu. Ja znam, tačno, ja kad biste vi bili poslanik, znam da ne biste glasali ni za jednu tačku koja bi sutra štetila narodu. Ne bi, sigurno da ne bi. Ne bi, uvek je tako bi trebali svi poslanici da razmišljaju, eto, nažalost, to nije tako, oni samo dižu ruke po klasičkoj nekakvoj liniji i gledaju, eto, kako da im, da prođu vreme, čak ih i nema na tim sednicama na kojima bi trebali da budu. Što im je njihovo radno mesto. Eto, tako. Stvarno sramota. Dobro. Ali eto tako, nadam se da će doći neki bolji ljudi, novi ljudi i da ćemo, da malo ovu našu Srbicu, da malo, osokolimo i da će nam svima biti bolje. Hvala Milena. Jel može da se ide do Novog Beograda? Od vratit ću, da. E, dobro, pozdravite sve. Prijatno, sve najbolje, prijatno. Evo Milena iz Zemuna. Eto, iz Zemuna ti vetrovi duvaju, vidite. Da, sve ovo vreme, evo, i sve ova javljanja, poštovani gledalci, i nam na kraju stvore jednu sliku naroda, kažem, svi nešto narod, pa i ja, ajde, kao narod. Ovde se stvara prava slika razmišljenja i mišljenja u Srbiji. Znači, ovde kada se ljudi jave, tu nema nik što kaže ono laži i prevari. Tako čovjek misli, evo, kad sedim, grem se, radim i razmišljam o tome i tome i stvar je takva i takva. Tu ne može ništa da se ni doda ni oduzme. Jer običan čovjek, obični ljudi nisu političari, pa kad kako treba, on tako priča. Pa čak i sam sebe jednom uhvati pa kaže, majko mu, Mile, pa šta pričaš, bre, Mile, to nema veze sa životom. Ali dobio zadatak od lidera ili ne znam od koga i on samo priča i vozi. Halo? Da. Dobar dan. Dobar dan. Evo, dakle zovete? Iz Krnjeva. Iz Krnjeva, ali možete malo da smanjite ton na televizoru? Ma, mogu. A, sigurno. E, ajde da bi mogli lepo da pričamo. A, niste smanjili? Evo, trenutak samo. Što kaže onaj juče, ja kažem, jeste isključili? Kaže, jesam, ali sam se, kaže, upalio. Juče sam ga, nego juče nisam mogu da vas dobijem. Da, kako je tu komisija? Jedan koji mrzi Ruse. Aha. On ima probušen mozak, razumeš? No, nećemo da se vređemo, ali važno. Dobro, ali nervira me to. Prvo, nas Rusi nisu bombardovali. Nisu, nikada. Nego 19 evropske zemlje s Amerikom. Znači, od dokazanog neprijatelja ne možete da stvorite prijatelja. Razumete? Jasno mi. I to treba da se jednom stane... Oni hoće da nas ucenjuju, razumeš, godinama. Da ne bismo bili sa Rusima, da uvedu NATO i šta ja znam, to su sve gluposti i nenormalne stvari. Putin je zakon i Rusija. To je moje mišljenje. Sigurno. Toliko sam hteo samo da nerviraju me, tako slušam, pratim vas, stalno. Nerviraju tako neke glupe stvari koje ne znaju šta pričaju više. I tako. Recite mi, kako je u Krnjevu? Boga mi, sad do vas je teže doći, bar mi iz Palenke ovdje ima ona krivina. A nema, ne bacaju se. Ne bacaju, pa. Pitaj Boga šta se radi. Čija je nadležnost? Nema, lažu, svi lažu, katastrofa. Aha. Ne, pa dobro. To tako. Moram da dođem da istražim tamo onaj magacin gde je bio vojni, znate. Pa kaže, ostala neka bomba još od bombardovanja, da vidimo šta je to, majkom. Pa ne znam, tamo u nekom onom poteku, to je iza... Jest. Gde ide voda, gde je groblje. Aha, tu negde, kaže, ostalo. To sam i ja čuo i da to je u zemlji, valja, šta znam. Otkud znam, to je ludnica. Da, opšta. To je katastrofa, ne daj Bože, ako... Razrušit će Krnjevo do mojega. I više neće biti u dolji, nego ima da bude na brdu. Pa i
jeste brdo, ali je to u rupi. U rupi, pa to. Da ide voda. E, tako. Dobro, bar imate tu vino dobro u Krnjevu. I ovo razumeš da kad nam se javaju tako ovi koji ne znaju šta su Rusi, da skratite priču, mislim, glupost je više, Rusi su zakon. Pa dobro, rekli smo da može svako da iznese svoje mišljenje, ali... Ali glupo mišljenje, na to mislim. Pa dobro. Jer sad ću pronašli još novo neko naoružanje, razumeš, za avioni ako nisko lete, TVO, razumeš. Imaju ljudi sve i svašta, sad on se zaluđuje glupostima kako Rusi nemaju ništa i... Amerikanci i NATO su bolji, imaju bolje naoružanje, pa to je glupost. Da. I tako. Dobro, hvala, pozdravite sve u Krnjevu. Živio. Prijatno. Evo, naše komši iz Krnjeva tu pripadaju Velikoj Plani. I mi imamo i taj izlaz tamo, kažu da nama bi bilo preko Krnjeva najbolje tamo da dođemo od autoputa i imamo tu jedan put koji je zapušten, ali koji je svojevremeno vojska napravila i tu bi nam bilo ovako da izađemo tu odmah kod Lozovičke česme, a to treba uraditi, to treba imati para za to. Inače, mi ove puteve što imamo izlazak prema autoputu ne održavamo i ne čistimo, tako da još jedan ili dva taman posla, tek onda ne bismo ništa uradili. Bili mi predvideli i ovde nešto, jedan kao put koji iz centra grada ide pravo, pa kao tamo ne ide da izađe isto kod Lozovika i šta ja znam. Sve su to neke ideje, pa smo bi imali zamisao da i reka Jasenica bude plovna, pa smo zamislili da imamo aerodrom ovde. Da, ali ništa od toga. Hajde, čujemo. Halo. Halo. Dobar dan. E, odakle se zovete? Zovem iz Žitkovca. A, Žitkovac. Da, od Aleksinca. A, šta ima novo? Pa ima novo, ovo hoću da kažem za televizor, koji su isključili telefoni i nemaju struju. Aha. Vraćene su u staro vreme. A u kameno doba. Da, to sam teo da ti kažem. I nema taj koji je dizao ti dva prsta da ga hoće Boga koga ima da mu šlogira ti prstovi. E, možete malo da smanjite vaš televizor, molim vas? Ne može da se čuje i tamo i tamo. Ne može dva Dragoslava u isto vreme. E, tako. E, znači... Jasno mi je, znači, pa šta sad vi ima... Kome je isključena struja i nema struju. Da. I oni da mu naplaćuju televiziju. To je prava teroristička organizacija. Jeste. Znači, plati televizor, ali ne gledaš ga. Pa nema televizor. Ja sam imao jedan slučaj, jedan star čovjek kao ja sad, što sam u godine 81. U EP suje sve živo. Nema ni cijelicu. Da, pa je. Oni struju premu naplaćuvali, znaš, naplaćuvali isto preko ono. Aha. Preko ono. Koji donosi taj, kakve budale taj, bre. Da li taj ima nešto u mozak, bre. Da isključu struju i da mu naplaćuje. Pa šta gleda on, bre? Nema ništa, cijelicu, nema svetlo. Da vas pitam. Nema leba, nema ništa. E, da vas pitam, je li imao odatle neki poslanik u skupštini iz tog kraja? Nema, i ovde kod nas nema poslanici, to i ne treba. A, pa ne, hteo sam da kažem... Sve je kuntavo. Ne, hteo sam da kažem da oni glasaju za te, da vam otklonim tu dilemu ko donosi odluku. Ba znam. Oni su doneli odluku. Da, oni sve prave. A pomisli samo čoveku isključi struje da mu naplaćuje. E, a oni misle, a možda ima agregat? Ima agregat pa gleda televiziju, eto tako. Dobro, šta još ima kod vas? Nema
ništa, mraz. Mraz, aha. Koji ima pare, on jede, koji nema, on preživa. Da, da, da. Da. Koji ima pare, njemu je leto stalno. Da, da. Da. Eto, vidim. A koji nema pare, kad izađe tamo, svi uništa su ga videli kod da su ga tepali. Da, da. Utepan. Utepan načisto. Da. Eto, pa jeste, tačno, pravo ste. Šta, jeli bre, kaže, te neko bio, mo kaže, nije me niko bio, nego, e bre, nemam pare, nemam šta da jedem, nemam drva, nemam ovo, nemam ono. Nema ništa. Da, gore nešto da su ga tepali. Ali, znaš, zovem tri put, pokušam da te zovnem, i oni kaže, pogrešan telefon, nije taj, nego agenciji da se javim da me one upute. Tri put. A kako sad ispravan? Tri put sam nekako uspeo. To se često događa, a sad ispravan. To je demokrate. Široke. Kaže, demokrate biše skupštinu, pališe para, pljeckaše narod na ulicu i šterase. Da, da, da. Eto, vidite. Ništa, vidite. Se spremate za izbore? Spremamo se. Mene, koji god sam do sad ove godine od Titu na ovamo glasao, svi su posle glasanja dobije moje banje. Jao, pa nećemo da psujemo, majko. Pa ne psujemo, nego od Tita dobijemo. Jao, Bože, pa dobro, pa kome je sad do seksa? Ne, sad više nema. Ne, nema. Sad su ljudi psihički ubiveni. Da. Jo, sad će kum da zove i da kaže, nećemo bre, tepanje i ono drugo nećemo. Da. Dobro, pozdravite sve. Hvala. Prijatno, sve najbolje, prijatno. Eto, kako čovjeku isključiš struju, a naplatiš mu televiziju. To je dobro. On prvo te obavesti, pre nego što ti isključi struju, ono što gledaš zadnju emisiju, sad ćemo da vam isključimo struju, ono, bit će povećanje struje, i onda mu isključe. Tako da znaš šta ga čeka. 026-319-990. Pazite na tepanje. Nema, sada je zima. Sad je malo onih srećnika, doduše kažu da je porasla zaposlenost. Ja da molim nekoga da mi se javi ko radi, ajde ovi koji su iz druge smene, neka nam se sad jave ovdje da kaže, ja sam od juče dobio posao, radim tu i tu, primam platu. To je najbolji je to način da ustanovimo koliko se ljudi zaposlilo. Halo? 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 Halo, halo. E, smanjite tamo ton, molim vas. E, jeste? Jesam. E, super. Odakle zovete? E, dobar dan. Okolino Blaca, jedno selo. A, super. E, je to Dragoslav? Ja sam. Pa kako se... Pa kako, ovako, kad odavde sad gledam napolje, sunce greje, ali je ono sa zubima. Zubato. Zubato. A kod vas? Pa, sunčano, vedro... Vedro nebo, a drugo... A sneg, ili ima... Kažu, kod vas ima dosta snega? Pa tu negdje oko 15-20. A, 15-20, dobro. Pa dobro, ja sam taj što ne gledam televiziju 4 godine, slušam preko radija, preko... A, radio... Preko Slavko dole. Aha. A što ne gledate... Pa ne mogu, ima 4 godine kako ne gledam. Lakše mi mnogo. Mnogo mi lakše. Pa verujem. Mnogo mi lakše. Ne nervirate se kao... Pa znači mi to, Evo čovjek, naš komši iz Krnjeva, on se svaki dan nervira. Znaš šta, jedan stvarno, ja ga pozdravljam iz srca, iz duše. Toga, onaj što ima... Što telac je dao muslimanima, kako se zove? A, jeste, Ivica. On je stvarno, ja ne znam je on seljak, jel... A da vam kažem, on sad živi od poljoprivrede, inače je bio, radio je u Gorenju, bio je stručnjak za ove veš mašine i ovo, znate, ali je sada, ali čovjek iz naroda pravi. Pa
E, pravi, e, Boga mi pravi. On je, pa pričao sam vam, on je bio i odbornik tamo. Da, ali je digao ruke, ovaj, nije mogao da se uklopi sa lopovima. Znaš šta, Dragoslave, da. Slušam i poštujem svaki ima prava da priča šta... Sa oće, mislim, ne sa oće, ne da eto da... Da. Ali mi, Da misli šta hoće. Da misli. Da. Ali znaš šta mene, neko priča Rusija, neko da. Amerika, neko, da. Evropa. Pa u naše ove opština po Srbije, nema ni Rusa, nema ni Amerikanaca... Gamo Kineza, ima Kineza. ali nešto nije dobro. Da. Znači, tu nema niko, nego, eto, naši ljudi. Pa ne rade kako treba i loše rade. Pa jest. Znači, ja mislim da je tu problem. Mm-hmm. Daj da ta visoka politika neka je. Mm-hmm. Ali da vidimo mi kako ćemo, šta ćemo, kako živimo. Mm-hmm. I, mislim, eto, mi zavisimo od toga lokala, od te opštine naše i vaše i ne znam kako. A jasno. A htio sam još nešto. Recite. Nekako smo mi, ljudi, mi Srbi mnogo zaboravljamo. Mm-hmm. Mi se lako varamo. Mm-hmm. A sjećate se vi, Dragoslave, Delfine. Da. Tu je ona naša... Aha. Pa, ona... Ono za preporod Srbije, kad su ljudi davali pare. Jeste. I to sve mi zaboravimo. Mm. Sve to mi zaboravimo. Mm-hmm. Ali čudna stvar. Znači, čudna stvar. No. Da niko ne razmišlja, pa gdje to ima na beli sve 10% kamata na mjesec dana. Ne, ili da vam neko obeća imat ćete besplatno to i to ili nemojte da plaćate to i to. Da, znate, da. To je stvarno... A lepimo se ko muva na... Čudna stvar, ljudi moji. Eto da, pa ljudi su prodavali krave, te davali kod Dožbine, kod Jezde, za preporod Srbije. Mm. Ali opet to vrati narod. Znači, to smo mi svi vratili posle. Da, narod vrati, da. Jasno. Eto, šta da vam kažem, ja sam to govorio često u emisijama, nemojte to da nasedate sad posebno u predizbornim ovim obraćanjima, kad mi dođemo na vlast, nećete, ne znam, to, pa nećete to, pa mi će vama odjednom 1000 platu, pa ne znam ovo, ono, to su priče za malu decu, ja kažem, čovjek kaže detetu, ej, ako budeš dobar, kupit ću ti biciklu ili ne znam šta, dođe vreme da kupiš biciklu, nemaš pare, a dete kaže, a šta je biciklom. A ti pa što smo... Ja to da povežem, znači, da. Može da nas laki smo na prevaru, da. A laki smo i na lažu. Pa to... I kako ćemo, Boga mi... To je tačno, kaže onaj, to kao kad odeš da obiđeš pacijenta, a on umire, a ti mu kažeš, ej, super, izgledaš. To je, sad ćemo ove izbore, da. Ali ne znam, stvarno ne znam. Per ima tu kod vas neki dobar kandidat? Pa nema, sve to se izmenjalo. Uh-huh. Pa baš posle 2000. godine. Uh-huh. Znači, imali smo dva poslanika iz našeg sela. Uh-huh. Znači, u to vreme dva poslanika. Uh-huh. Jedino je dobro za njih bilo. Pa sigurno. ništa. Znači, ništa se osjetilo. Nije što su nam dva poslanika iz sela. Pa sigurno. Ama baš ništa. Za nas. Seljače, međutim, za njih je super. Znate šta, to se neće dugo moći da se uskladi tako nešto. Da recimo imamo, ajde, 160 opština, 160 poslanika. I da recimo u skupštini kažu ovako, ajde nas 160 da se dogovorimo gde je u ovom trenutku recimo najpotrebniji most. Da li recimo u Blacama ili ne znam ovamo ili u namo, ne, svi bi rekli u njihovom mestu.
E, znate? Da, da, da. Ja, u Panci imamo dva mosta, a vi nemate ni jedan. Ali nema veze, daj ovde treći most, a Blace neka gazi potok ili reku. Eto, to je teško, teško se mi dogovaramo i ja isto to mislim da i kad bismo imali svake opštine poslanika, to bi samo njih 160 uživalo, ništa mi od toga ne bi imali vajdu. Eto, verujte, to je činjenica, znači dva smo poslanika imali. Da, pa mi smo jedno imali pet. Godina, da. Jedan četiri. Da. Ava ništa. Yes. Sad su bili onda i savezni i republički... Ne, posle 2000. godine. Na to kažem, ali u jedno vreme mi smo imali pet odavde i svi išli različitim kolima jer nisu hteli jedni s drugima da se voze. Čak toliko. Eto, sramota, kako da ne. I sad ljudi, stvarno, ja sutra da budu izbori, ja ne znam. Ja ne znam koga. Da, nisu sutra, ali preko sutra jesu, ali nemojte samo, to govorim svima, ne samo vama i meni, nikad nemojte da tamo glasate gde je recimo čovek iz vašeg mesta prilepio u svoje ime i ime lidera. Pa recimo, Dragoslav Travica, pa ne znam, dodam ime, ne znam, Vučić, ne znam, Dačić, ne znam, nego ako si, što kaže ono, Dasa, stani na crtu imenom i prezimenom i nema tu, ovde dodaju nadimke, dodaju ovo, dodaju ono, više čovjek ne znam, mora čovjeka da glasa za nekoga, mora da ga zna. Pa bolje nam bilo ono, kad je Titovina bila Dragoslav. Da. Onda smo samo glasali, nismo birali. Pa normalno. Onda smo bar smo samo glasali, nismo birali, međutim samo biramo, a ništa. Ma i sad je samo glasali. Jedna stvar, i ovaj izborni zakon, to je nikakav. Da. Nikakav to. I to niko ne pokušava da promeni. Ma jeste. Priča se samo. Imaju većinu, apsolutnu većinu, ne pada im na pamet to da... I ostaće to i dalje 250 poslanika, ostaće većinski, ma ne, to nema. A ništa, kako vi tamo u Blace, kako si živi u Blace? Pa znate šta, ipak je bolje nego kad je bila Titovina, bar za mene, bar za selo. Onda je bilo... Če ljudi hvale to, ali za seljaka nije bilo. Niko od seljaka u to vreme niti je išao na more, niti je išao, ne znam, ako ide u banju da ga boli kičma malo jedno 5-6 dana. A inače, e sad, kod nas imaju te voće šljive. I malo tu dolazi neka para. Imamo... neku mlekaru laza i tako da nešto se buta vamo namo. Znači... Ali mladi nema. E pa to je. U naše selo nema više da idu u školu, znači kraj. E li ima neoženjenih? Pa ima neki neoženjeni 50-60 godina, to je završeno s tem. Da. Evo, ništa. Hvala što ste se javili iz Blaca. Pazi Travica, pozdravi mi Ivicu. Obavezno. I gospodina Slavka. Važi, hvala lepo. Čujemo, prijatno. Prijatno se najbolje. Evo, ja ću da ih pozdravim, ali oni slušaju, gledaju i već su pozdravljeni. Tako da, jedino ako se nisu nešto smrzli. Sada Ivica nema starlete, tamo nema ko da ga greje. A Slavko tamo, bada, Palanka je hladnija od Kuršumlije, onda se zume, u Kuršumlji minus 8, u Palanci minus 11. Tako da se zna. Ali sutra je blag dan i za Čika Slavka i za mnoge naše stanovnike, tako da još sutra ispratimo to, pa onda ćemo... da počnemo nešto i da radimo, mada kažu januar nezgodan, dugačak mesec, a on je kao i drugi svi 31 dan, ali
što se finansije tiče, on je najduži. Te Nova godina, te Srpskana, te Božić, te jedna slava, te druga slava, o, što moramo jutro, mora da se i ovaj Štuca, što njega pominjemo, išao ili slavio, isto mora da te košta. Tako da, to su sada te slave, izgurat ćemo, brate. A jedini mi to imamo i eto, niko nije hteo to da od nas preuzme i da kaže, e, kako Srbi slave, ajde mi. Nego znaju za jadac. Znaju da tu treba 300, 400, pa boga mi 500 eura da se napravi dobra slava, pa onda 3 dana, znate, pa neko i malo više, pa dođete, pa ovo zaveje snegom, gosti moraju da ostanu još neki dan, i eto, tako to ide. Halo, e, nemoj, gledali ste Ivkovu slavu, kako to izgleda? Kažu, na slavu se ne zove, kogo dođe dobro došao, ali uglavnom se zna ko kod koga ide i nema kašnjenja. Onda da vam kažem, na slavu se ne kasni. I svi domaćini da budu oprezni, nema čekanja. Ko došao, dođe, ručak počinje, ne ono, čekamo Žiku, Miku, on dođe u 5 sati. Pre toga svratio ko zna gde. Tako da, mora da se poštuje red i na slavi nema pričanja o politici, bude veselo, šala i ono što stalno pričam, najstariji ukućanin mora da sedi na vrh stola. To da bude zakon. A ne da traže, svi pija, de, deda, de, baka, ma tu je negde, šta tu je negde. Eto. Halo? Dobro jutro. Dobro jutro. Puno pozdrava iz okoline Prokuplja. E, Prokuplje, šta ima novo? Pa imamo mraz, imamo. Mraze, da. E, koliko je od jutros? A ovdje kod nas je negde kod -6-7. Aha, dobro, nije opasno. Nije strašno. Da, da. Nema vetra i dobro je. Nema vetra, imamo sunca, grejene, barem sunce ne greje. Jedino još to, na to ne plaćamo. Boga mi, počet će i to da se naplaćuje. Pa verovatno će nam uvijek porezi na vazduh. Ako im bude za... Da, ako im budu zapalile pare za plate, i to će da vam naplati. A ne, one će se pozajme. Da, se pozajme. Posle vraća se naši unuci. Jeste, jeste, jeste. Šta ima... Ima ovo kod vas, Panko. Pa ne, to isto, mraz, za trenutak bilo belo, čisto, sve, sad kad se bude otopilo, opet isti problemi, prljevo. Opet će da vam bude crno. Da bome. Eto, vidite. Nije loš život, ja ne znam zašto se mi žalimo. Da, nije loš. A nikad bolje nisam živeo, samo svakim danom sve gore i gore. E, znam, imao sam tu jednog prijatelja, kad god smo ga pitali, kako je? A on kaže, nije dobro. A kao mi kažemo, zašto nije dobro? On kaže, odlično sam. Da, dobro. Samo malo humor, jedino humor u ovom. Pa jest. Pesparici i ovoj bedi možda ne održi. Tačno, tačno. Jedino, ne znam kako, jedino da se organizujemo, da poboljšamo celo, da dignemo neku inteligenciju, ali mladu inteligenciju, inače od ovih starih. I od ovih partija mi nemamo ništa. Pa ja uvek govorim, mladi treba da to preuzmu, a da mi stari malo podupremo, ništa drugo. Ne znam kako bi se... A ne da budemo mi glavnu reč, a mladi, e, sada, znači oni moraju da izvade zemlju iz problema i ne mogu isti ljudi, to pričamo svakog dana, ispušene lule, to nikako. Pa nikako. Pa eto, on ima 90 godina, sedi tamo kao on, on će da izvadi zemlju iz krize. Gde to ima već? Sve dok ne promenimo sistem, vraćanje poslanika, da. Čim su na liste oni po partijskoj liniji, onda je tu odmah jedno umlje. Kako kaže tata, a tate ima, svaka partija ima svoga tatu, onda tako nam i ide. Da, da, da. A inače, da li za Ameriku ili za Rusiju ili za Evropu? Da. Ja mislim da mi samo trebamo sami sa sobom da raščistimo. Da smo mi zemlja poljoprivredna i da guramo to što imamo. A inače, sankcije Rusiji, kakve sankcije, mi nikome u svetu ne treba da uvodimo sankcije. Sigurno. Tako ni Kosovo. Ma sigurno. Da, jer
Kosovo, ajde, recimo da je naše, ali šta je tu je? Pa ono jeste na papiru, ali ajde, jel može neko da ode tamo sad kad hoće da ovo da ne... Možemo ja i ti inače, ovi... Pa znam, ali mora na granici... Da idu, nema da idu. A da, ali, imaju, ali ima granica, ne može da prođeš tek tako. Pa dobro, granica postoji. Pa jasno. Granica postoji između Prokuplja i Kuršumlija, kad pogledam. Ostalo, znaš šta je možda, možda šta je posle izbora? Možda bi trebalo mi svi se ugodinimo za Beograd, jedino gore i daju po nešto. Da, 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 da. Da dođemo malo kod nas u planku, da se približimo gore. Pa kao, ovde ima ovo što da kupite domaćinstvo za 10.000 celo. O, pa to su velike pare, ovdje bi da moglo manje. Pa dobro, ali bliže Beogradu. Bliže Beogradu. Da. Da se kupamo u tu. E, to je to. A, možemo, tako smo uz Moravu. Kada budemo napravili ovaj, Dunav, Morava, Vardar, aha. Onda idemo kanalom. Pa sigurno. Morat ćemo se čekati još malo. I mi našu Jesenicu tu da priključimo i onda smo... Eto tako. Dobro, hvala što ste zvali. Ajde, prijatno. Prijatno, prijatno. Evo za Prokuplje. Eto, nekako like motiv jučerašnje i današnje emisije to nametnula se nekako ta tema zapad, istok, ne znam ovo ono, ali je teško biti svoj. Pogotovo sve ovo kad od nekoga zavisiš. Eto, mi smo i prema arapskom svetu, i prema istoku, i prema zapadu, pa... To je, čini mi se, najbolja varijanta. Halo? Dobro jutro, Dragoslave. Dobro jutro. Ćuprija ovde, ponovo ovo. Ćuprija, gde ste vi? Evo, tu smo ovo. A, šta ima novo? Pa ništa, mora se vratimo na staro da bi nešto bilo novo. Novo, je li tako? Pa, znači, da. Od temelja, temelj nam je loš. U, užasa, nema temelju. Nema temelja. Evo uništeno. Mi pravimo, da, mi jedini pravimo državu bez temelja. E, da. Da, da, da. Ne. Ali, znate, dakle bi trebalo da se počne kad bi 6. oktobar jedino, kad bi, kao prvo i osnovu da bi nešto bilo bolje, mora da se promeni sistem, jebi, da. Kaže gospodin Petrović. Da. I to je normalno, jebi. E, ovo što, pre neko večer sam gledao emisiju na Kuršumliju za Vladana Batića, pokojno govorim. Aha. Pare sa Kipra, jebi. I čudi se čovek ovo što Dinkić nije uhapšen, jebi. On i dalje savetuje. Pa da, savetnik i dalje. Ali on šalje Velju u Grčku da juri te grčke kiparske pare, a on iz tu punu sobu 2003-2004. Godine što je dostavila ova Carla del Ponte, puna soba sa dokumente diskovi ovo. Nešto malo što je izvadio, što je pregledao, jer se menjala vlast ovo i ništa nije podneo, kaže, tu se vidi da su tri tajkuna uzeli većinu novca, što penziono, zdravstveno, sve što, kamioni što išli na Kipar, jebi ga, spada, s našim parama ovo. Znači, oni su uzeli, ti tajkuni te pare, to je toliko logično, i sad prave i opoziciju i poziciju. Da. I kako onda da bude bolje ovo? Pa vala, ne znam, mi stalno govorimo Srbija mala, siromašna, mi govorimo da je prvo odneo kralj, pa da je odneo Tito, pa da je odneo Sloba, pa koliko to Srbija imala zlata i para, majku mu. Ali sad promet je bio i izmešten na Kipar, jevi. Da, da. I te pare su nestali, sad se preve blesaju neki krugovi tamo, neka ostrva, ona, pa ima konkretno vre imena, prezimena, neko mora da je radio tamo, neko mora da je dolazio, sve to upisano, sve to ima u dokumentaciju u Beogradu, oni idu na Kipar da traže, teraju cirkus, jevi. Da, ali nema da pričaju onih koji su iznosili, nema Borke, nema Žike Jata, nema ovoga, nema Kundaka, nema, znači svi koji su to znali i radili na tome, nema više. Pa sve se to utiša za časovo, nema tu ovo. Da, da. Tu su eksperti kad treba nešto da se ugasi, posle radi dalje, šta da radiš ovo? Jer sav ovaj promet, u ovu zemlju ništa ne možeš normalno da radiš. Da, da. Možeš da radiš, ali ne možeš ništa da naplatiš. Jeste, jeste. Jer sve je to na taj princip. Ja kad imam pola Srbije, pa tu ovi sto preduzeće svi rade sa gubitak, ali negde te pare završavaju, neka ima dobitak ovo je. Što kaže onaj, ako su u opticaju recimo 3 milijarde,
Pa da, ne, nisu kod mene, nisu kod vas, pa mora da je kod mora nekog... Mora negde da izađu, da se pojave, jer ako ovde ušlo, je ga sada prošlo, mora negde da izađe, to je toliko prosto nekako. Tačno. Evo vidite, sad se Klupko, ono što sam pre nekoliko dana govorio, da svi, sve te kancelarije na Kosovu koje su do sada bile, da su sve muljale, radile, uzimale, eto, polako se Klupko odmotava. Ma sve je to prosto, i ovo kao i firme. Kako ti možeš da budeš uspešan u neuspešnu zemlju, jebi? Jeste, jeste. Ali te pare nigde nema, kako nema, negde mora se pojave, to je toliko prosto, jebi ga. Tačno. Nismo mi toliko veliki da ne znam šta ovo da... Da, da, ovo. Eto, šta da vam kažem, znači, od temelja idemo. Pa od temelja, to prvo treba da se pare, da se vidi, i ovo... Ima dokumentacija, ima sve ovo, sve ti tu donet, ovo ti ideš po, šalješ Velju pijanog da ide na Kipar da traži pare, jebi. Da. Pa išli su, pa išao i Dinkić, pa išao... Pa teraju cirkus, jebi ga, nema šta ovo. Da, Dinkić ne pije uopšte. Pa ne, uopšte ovo, on samo zna da ovo, taj menadžment, ti savjeti, ovo... Pa evo u Ćupi jedna fabrika komponente isto, nikad nisu plaćali struju, nije samo staklara nego ovo. Da. To radili i zatvoreni, dobili kredit, dala im država donacije, evo, da zapošljavaju ljude, ali kod njih sve ne prijavljeni ovo. Da, ili drže mesec dana, pa onda sledeći, ovi odlaze, evo kažu ovi, po ovim firmama tu, po Rači, po drugim, nema, ljudi ne mogu da izdrže to kako im nije nametno. A i ovamo za 50 godina ako ti izdrže leđa, ali to retko kome, evo ti nisi više ni za kakav raz, tamo se te ne bičuju. I sam odlaziš i dolaze druge koji nemaju, što kažu, ni jedno drugo rešenje. Pa nema gde ovo, nemaš gde da radiš i ajde, ideš od jedne firme do druge, tu isto neka Jasenove klanice ovo, ma to je užas, to je strašno, vi obućari, da radiš 40 godine, evo žena sad u penziju što radila 40 godine tamo, 13.000 penzije. Pa jasno. A ko će da izdrži kada vi neće ni da prijavljuju 30 ovo ljude, a kamo li da ovo? Da. A onda navuku ljude, to je mnogi poslodavci rade, jedno prijavljuju, onda daju nešto ispod ruke, čovjek u bedi, ne može da plati struju, prihvata takav odnos, a ako prijavi ostaje bez posla, ne valja nikako. A potpisuješ otkaz i to država da pare, ovo što uzimaju države pare i ušteteraju da potpišeš ovo, tvoj otkaz samo. Jeste. To je, ne znam, evo i na Nišku televiziju, u Benetton što rade žene, ovo, poslale anonimno pismo kao ovo, isto kao i u celu Srbiju, samo što ih ne bićuju, kao u Juru, u Zastavu i tako, ovo, bezobrazno se ponašaju ovi Hrvati, ovo, ali kažu šta mogu ovo, kaže, može im se, država im dozvolila, premijer im dozvolio da se tako ponašaju, kaže, takav je zakon ovo. Da. Ima da radiš ovo rajo, nema tu ovo. Da. Dobro. Hvala što ste se javili. Pozdravite sve u tamo Ćupriju, u okolinu. Pa dobro ovo. Pa nema šta, niko s nekim ne priča koga ovo. Beda, muči se narod ovo. Jeste. Prođe ga, jer je komšije bre, gde ti je dobro jutro? Ma pusti me, bre. Kako dobro jutro, crno, idem da platim, će mi seku struju sada na minus 15. Ma muči se narod, ni drva, ni pare. Nemaš gde da uzmeš, jer nama je određeno 200 evra. Da. To je ono, 100 evra gore, dole. Nama 200, a njima 1200. Pa uzeli su pare sa Kipra prvo, posle sad i dalje, ovo, donacije za firmu, evo koja lepa zgrada, ovo, sve to donacije, da li im da zaposle narod, ali oni propali je. A struju nikad nisu plaćali i ne plaćaju, kad treba da im se isključe, ovo, oni samo krenu u Beograd i glavni iz distribucije kada im da se ne dira to jebi. Da. I kad treba izbori, onda pare idu za Beograd, što treba za struju, idu za partiju, za demokratsku i LDP, neki Rade Jovanović tu što ovo. I pa sigurno Čeda Jovanović, to je taj klan, oni su to uzeli te... Da mu nije rođak, Jel malo crnopur... Pa nije, da ljuca jedan iz Beograda, magistar na fakultetu, a ne zna da se stavi dve reči. Pa eto, vidite. Pravi koncentrat, tu topili mastovo, mesto soje, ovo pravili koncentrat sa masti, i sa zejtinovo. Da. Ma to je užas šta su radili ovo. Pa verujem.
Dobro. A i dalje rade što kažu, što bila velika, i ovo, kako mogu da rade kad su svi odjavljeni, je? Niko nema penzijno, socijalno, ovo ništa ovo. I što kažu ovo, izbacili radnike s ovo, vi što stali da rade bez plate i ovo, prijavili ih preko zavoda. Da, da primu što ste pričali baš ovo. Da, da, da. 9 meseci. Jeste, jeste. A što bila ona akcija za inspekcije kao naprednjaci ovi i ovaj šljam što će da se prijavio ljudi. Pa ljudi prijavljeni koje je radio na crno po neki je, neko je prijavljen i odmah je odjavljen posle 2,5 meseca. Pa sigurno. Ali bilo je to akcija veliko to kako je rade ljude. Bore se, čiste sneg tamo, tapkaju ove puteve, neke staze, ma ne znam to... Dok se narod muči, oni tapkaju staze, jebiju. Da, da. Eto. Trotoari, ivičnjaci, to se radi, uređenje, farbaju se klupe, to je. Hvala što ste se javili. Prijatno. E, prijatno. Prijatno, sve najbolje. Prijatno. Ođe. Prijatno. Evo, čuli smo. Mora da se nešto uradi, da se okrene sve, pa iz početka. Ima, mada ima, reklama ima na televiziji gde kao prvo se kuće pravi od krova, izolacija, pa onda tek temelj. Da imamo koliki temelj treba da bude jak da bi to sve izdržao. A ima svašta. Halo? Halo? Da, dobar dan. Dobar dan. E, odakle vi? Ja i Šarnica, ja sam zvala već za tri puta. Ako, ako. Odakle, rekao ste? Šarnica su plički kod Oljevac. A, kod Oljevca, a, super. Da, da, da. E, šta radite? Pa ništa, evo, malo poručapi ti je to. Da mi se stavim, gledam već svaki dan, tako reći. Ako, ako. Pa, e, se naviknemo jedan na drugoga. Pa, pa da vam kažem, baš ste interesantni. E, nemam, gospođe, isto iz Debeljače, sad ne može da gleda, ali ona nam je bila ono merake, znate, ona kaže, ja sam danas stavila za ručak to i to, i gledam televiziju. Dević, malo ručak, malo televizija, kaže, i super. To jeste. Pa da. Nego, ja sam i tela u vezi ovih izbora, znate. Recite. Prostitanije. Pa pošto ste vi mnogo vlastodrsti, slave kako oni imaju veliki rejting i šta ja znam sve, kako će oni opet u vas da dođu. Ja da vam kažem nešto, ja sam sa juga i ja smatram da na jug da neće da dobiju mnogo glasova. Neki veliki procenat, čisto sumnjam. I ovim putem apelujem na sve koji slušaju ili šta ja znam, da glasamo ako treba i Kurtu i Murtu, samo više njih da ne gledam. Jer nije muka od njih. Jednostavno mi je muka. Ne mogu da ih slušam. To stvarno, oni su se malo, ne samo ovi koji su na vlasti, nego uopšte su se udaljili od tih lokalnih sredina. Da li oni uopšte znaju kako mi živimo u lokalu? Ma kakvi, oni nemaju pojma. Njih ne zanimamo mi. Da, nemaju pojma. Ne zanimamo ih mi, šta ih mi zanimamo? Mi ih zanimamo dok su izbori, da ih izglasamo i posle ko nas šiša. Da, nemamo... Tehnina politika. Ma nemamo osnovne uslove za normalan život, a oni kao pričaju o nešto u Evropi, te 21. vek, te, ma oni su po njima, mi smo već u 22. veku. Ma da, mi živimo još uvek u sredinu 19. Jeste, jeste. Pa stvarno čoveku ko me slušaju mi seku struju, meni su sekli par puta struju, ne znam kako je to. Imate decu, nemate čime da spremite, nemate, dete traži televizor, plače, ti nemaš da mu pružiš. Jeste, jeste. To je haos, a niko ne pita da li imaš pare ili nemaš pare, ili možda živiš ili ne možda živiš. A oni svi obećavaju i kad dođu na vlast onda okrećaju listi i rade se što si ko hoće i oni non stop se na televiziju balave, tamo balave, ne mogu, RTS ne mogu da uključim niti Pink, kim vidim političara nekoga, ja ga isključim, ne mogu da ga gledam. Pa jest, upravo. Jednostavno ne mogu da ga gledam. E, a... Jer mi se slučili svi. Da, a čini mi se da nekako da će da se pojavi čovek koji će da kaže ovako. Ja, ako mene izaberete, evo, ja ću se truditi da uradim, recimo, pa da nešto što je opipljivo, da kaže, trudit ću se da bar jedan iz porodice bude zaposlen. Pa onda, trudit ću se da napravim razliku između ljudi koji primaju pare,
a ne plaćaju sve obaveze, i oni koji ne primaju uopšte pare i ne mogu, i oni koji troše mnogo, a imaju, a ne plaćaju. Znači, ne može sve u isti koš. Pa jeste, to je tačno, gospodine Deliću, pravica. Ali da vam kažem nešto, i oni što rade, jedan ne kradi, on ne prima koji za koliko platu veliku, pa da bi mogli na prostornu porodicu da izdržava i decu. Da. Razumete? A šta mi... Ja sam bolesna žena, imala sam infarkt, treba mi lekovi, 30 lekovi, mesečno mi treba sam za lekovi. Da. Razumete? Ne može samo jedan da radi, da izdrži celo vreme. Jasno. To treba za kuću i za porodicu i za dazbine, sve što su nametnuli ovi sad. Da, da. Porezi, prirezi, PDV i šta ja znam sve. Ovo nije normalno. Zadužili nas još više nego što ne demokrati zadužili. Da. Ja nisam za demokratsku stranku i nikad više neću glasati. Pa da. Nikad. Znači, gleda sam nekoga NN tamo, koga prvi put vidim na televiziji. Da. Eto, vidite, slabo, udaljili su se mnogo, a očekuju, a puna im je usta naroda, puna. Čim se pojave, kaže, narod to zna, narod, ovo narod, sve radim za narod, ispade da oni, da kažem, sve su žrtvovali. Rade po 24 sata, ne znam, ovo, ono, i sve za nas. Ma vidim ja koliko mi prebrečavamo kojalove koze. Da. E, baš tako smo prebrečali kojalove, pa što oni mnogo radili za narod. Eto, vidim. Što se rasipase od rad za narod. Jeste. Samo sam htjela da kažem, čovjek pocepa čarape, pa ih krpi. Pa onda vidi, ne može da se krpi više, onda ih bati, pa videli smo mi i desi, ovi ja sad što su bili... Tražimo, ne dođe neki noj, ne se javi, taj 9. oktober sam čula, da ima uniš neka pravda, pokret, isto, što vodi jedan advokat, šta ja znam sve, možda ima još neka nova stranka, ja ne znam, nisam upućena, oni sad neće na ove glavne televizije što imaju veliki prosperitet, neće da prikazuju te ljude uopšte, evo oni samo da se... esploniram da ispiram na narod mozak, vredni kako oni rade. Kad narod nema pare, kad nema za život, šta će ti bre Beograd na vodu? Tate, nakon mene ide to plisno da napravim ja sad kuću na vodu. Ovo nije normalno. Što kaj, pravim kuću na vodi, a ja nemam vodu ni u bunaru. Nemam vodu, nisam ću da pijem. Nemam šta da pijem, da. Nemam ni pare da kupim. Jeste, baš tako. Pa jeste, tako. Baš mi mrk što sam ne dobila. Ja tako je malo poniški, znate. Pa, da vam kažem nešto, ja znam, ja sam, ne sam baš toliko nepisna, imam srednju školu i sve, ali mnogo me rakat pričam po moj jezik, u ovaj kraj koji se koristi, ovdje oni izbjegavaju svi većinom, ali tradiciju to već treba da drži. Pa sigurno. Zna kako se pričalo, kako, evo, na primjer, Zonu sam Sirsku, što je napisao Stevan Sremac, a onda Bora Stanković, što je pisao, to je pisano po narodski jezik. Tačno. I ja mislim da Zonu... Koštanu i šta ja znam te emisije Ivku u Slavu, često put da se puštaju, nisu dosadne. Jeste. A nekoga kad slušaš tri put ga gledaš na televizor da li političari, on ti to smuči. Jeste, baš tako. Eto tako. Hvala što ste se javili. Čujemo se. Obavezno. I razmišljajte. Razmišljajte o nekom kandidatu koji će da bude i da radi za nas, a ne za sebe i za druge. Ma ja više ne glasam, pa da znam da mi sada tera Mercedes najnovije klase pred kuću. Ne, da bove. Tako. Važi, hvala. I u zdravlje. Prijatno. Pozdravite sve. Prijatno. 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 Evo, vidite. Što kaže, ta tradicija, zato ja i kažem, ove slave i treba da imaju tu ulogu da se sačuva ta tradicija okupljanja, znate, ali pre svega familija i rođaci, a onda neko sa strane, znate, najviše valjda domaćin voli kad mu je kuća puna, što kažu, kaže gospodin narod, puna čeljadi. A ne, došli svi sa strane, a gde su tvoji, pa oni kaže, jedan u Nemačkoj, jedan ovamo, jedan onamo,
čemu onda slavlje? Mada ono Ikino ovaj izvuči tako, kaže, ne slavi domaćin, nego slave gosti. A domaćin mora da radi, Boga mi, jedno dva, tri dana pre i jedno dva, tri dana posle slave. Pa šta će? Mora tako. Bolje jedan da radi, a deset da uživa. Halo? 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 Da, dobar dan. Dobar dan, gospodine Travić. E, odakle zovete? Iz okoline, između Kraljeva i Vrdenske banje. E, super. Šta radite? Jo, zima, hladno, hladno. Boga mi jeste. Skoro dva meseca, došao sam pre neki dan. Aha. I baš mi je drago, izgleda da su pustili javalo, jel? Ne, ne, ovo ide preko Kuršumlije. Da, preko Kuršumlije, ali mislim, vidim da se čuju dalje, bila i bio je Beograd isključen, je li tako? Isključen je još uvek. Kako se javljaju, onda se na... A ima ko može, znači, ovi u Kovinu, u Mladenovcu, ne znam, koje znači, god malo... Nisam vratili predaj. Ne, ne, još nisu. Ne, ne. Ja, ne, to bi... Prvi to mi je bilo sam kao duo, bez zašto, ali zaista je simpatično. Drago čuti vas. Pa dobro, što pa, kažu... Narod, mislim, da. Ljudi ne razmišljaju... Ajmo svi za Ruse. Došao sam tu. Pa da smo mi imali za spoljnu politiku. Još, ma da. Ovako logički gledajući, a veoma dugo pamtim, i mnogo pamtim, nisam mlada. To znate šta, ja nemam ništa protiv Rusa, to je dušav naš narod. Ja nemam ništa protiv naroda, Putin je sjajan političar, ali za svoj narod. Šta je bilo sa Južnim tokom? Pogledajte, ja smo dizali zastave, ništa, interes je u pitanju, idemo preko Turske. Kad je u pitanju odnos Rusije i Evrope, pa čitajte između redova, sad Evropa dobija direktan naftovo, je li tako? Pa što onda mi da pljujemo tu Evropu? A pitala bi gospodina, koliko naših mladih ljudi je otišlo u Rusiju da zaradi pare, a koliko na taj truli zapad? Cela istočna Srbija, gledamo ovog Radulovića, ovog dečka što snima ove emisije po Srbiji, pa cela naselja nikle su vile, pa to je sve zarađeno gore. Pa niko se od gore nije požalio ni vratio. A drugo, kako ne može da ukapira da je Nemačka bila razorena posle rata, Francuska, pa ja znam kad 50. Da. Godine sam bila klinika, Francuska i mi smo bili skoro isti, i, mislim što se tiče standarda, imali su oni nasleđenu infrastrukturu, zamkove, ali se loše živelo. Što je u pitanju? Amerikanci, Nemci ne mogu da žive od njih iz privatnog izvora, znam, vrlo pismenih ljudi koji su ceo život tamo i ostali su, Nemci ne mogu da vide Amerikanci, običan to je. Zašto? Pa baze su još tamo. Pa šta vi mislite da su oni ne bi otarasili njih? Jer smo zaboravili pre desetak, ne znam, ima 10 godina, kad je bilo već na domaku da Evropska unija zaokruži granice, da postane država, kad su trebali da formiraju vojsko, ako se sećate onih njihovih sastanaka. I odjedan put se učutalo, te trese se evro, počet kriza u Grčkoj, sad su im nabili izbjeglice. Pravo, pazite, gde? Pravo u Nemačku. Niko ne gdje neće. Zašto? Pošto je ekonomski gigant, toga se Ameri plaše konkurenciji. Što se tiče odnosa Rusije, Amerike, Rusije nemaju, Putin je rekao, ja ništa protiv. Šta misle, zašto je to rekao? Zato što oni ljudi sarađuju najviše s njima. Evropska unija ne može da diše od Amerike. Niti bi evropska država bilo koja nas bombardovala da to nisu Ameri uradili. Sve su nam uzeli što su nam dali posle rata, da jasno razorili fabrike, sve. Najlakše udariti na malu Srbiju, naravno. Ja vas pitam, posle rata, koja država nije bila razorena u Evropi? Oni znaju šta je muka. Sve to Amerikanci i CIA radi. Pa znate li koliko je predstavništvo za jugoistočnu Evropu i za Evropu? I ona i beše desničar došao u Austriju pre nekoliko godina, se sećate? Jeste. Da i posle strane... Preko noći ga skidaš, šta mislite ko je Austrijanci ga skidao? Pa on je beše posle stradao u saobraćajnoj nesreći. Dobro, eto ne znam. Da. Ja vam kažem, mi možemo samo da se molimo Bogu da zaista Putin ojača, ceni Rusiju, ali oni jednostavno gleda ljudi svoje interese. Da, da, da. Ja sam sto put ponovio, šta hoćete, uzeli ste Kosovo, onda je bilo u redu, a kad uzimate Krim, e onda nije u redu. Znači, žrtvo je Kosovo da bi im lupio po nosu. Pa je. Samo za tu rečenicu. Ali ja to razumem. Da. Činjenica je da je Rusiju nikad nikog nisu napali, zato ih duboko poštujem. I ovaj blok koji se stvara, Indija, Kina, Rusija, a vidite li da šuruje Merkelova iz Pežita, nije Javnica smela da ode na paradu
9. kad beše ovo u Rusiji u Moskvi, nego otišla drugi dan. Yeah. Da se ne pojavim prvi dan na slavi, ja ću zato doći drugi dan. Drugi dan. To je bilo ono, kaže, idem na rođendan kao kod ovoga, on slavi kradom, slavi kradom. Pa ljudi ne smiju zato što su i oni porobljeni kao i mi od Amera. Yeah. Ja, ako mi verujete, vola bi samo da poživim, pa neka budu ovi gori. Mm. Samo da im neko slomi kičmu. Pa gledajte njihove, iz kaubojskog filma možete zaključiti kakav je to narod. Mm. To je na pušci zaradilo zemlju, pobio jednu naciju i porobili i ceo sve terorišu. Mm. To svi priznaju. Pa to ja nisam izmislio. Ne, jeste. Da, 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 tačno. Ovo, oni... Pa su ljudi toliko ostrašćeni protiv Evropske unije. Mm. Ne mogu ni oni, oni žele da se prošire, da bi nekako uspeli da se iskobeljaju ispod njihove čizme. Mm. I dan danas u Bielefeldu postoji, to sam vidjela mojim očima, ne. Postoji ogromna američka baza. No. Pa sam mislite da im je milo? Pa znam kako da... Pa sa oni imaju baze i... Francuzi, sećate se kad su poterali ovce u Pariz. Sećate? Kako? Pa kako da ne? Zato što oni naplaćuju carinu za francusku robu, za francusko mleko izveženo u Ameriku, a američki proizvodi ne mogu bez carine. Da, da. Idu bez carine. Pa šta mi se to vole Evropska unija? Pa ne vole, ali su ovi još uvijek jaka sila. Ne, ovo ste, znači, dobro ste rekli, svaka čast Americi, Rusima, ovo ono, mi treba, jesmo mala zemlja, ne govorimo o vojnoj sili, znači, mi moramo da gledamo svoj interes. To i ja kažem, sve pare koje zarađene su... Tu je Vučić okej s tom politikom, ali sa unutrašnjom ne bih se baš složila. Da, da. Gledajući sve ovo... Jeste, jeste. Da recimo mnogo putuju, a slabi su rezultati, puno su im usta, te ne znam, ugovori, crte vrte, ja u privatno, ja u životu ne vidim ništa. Pa da, i to što on kao, i da mora svuda da bude njihov, on kad bi znao u lokalu kakve su članovi njegove stranke, on bi sam... Znaju, oni ne bi sprave blesavi. Ma znaju, oni se prave blesavi, pa da. Oni odu po inostranstvu, da. U državnom trošku i sklapaju... poslove koje prevashodno njihovim firmama tajnim i javnim tajkunskim odgovara, a sada ako je to i u koriji Srbije, dobro jeste, ako nije boli ih uo. Jeste, jeste. I to je to. To ja to znam iz privatnog, pa znate šta ove mafijaške firme i tajkunske imaju svoje radnike, svoje sekretarice, pa oni imaju kumove, pa imaju rodinu, sve se to zna. Da. Oni sklapaju ugovore koji njima odgovaraju ne srpskom narodu i Srbiji. Tu mi padamo. Pa ne mogu da shvatim da mi ne možemo da izvezemo pšenicu zemljama koje vape, koje nemaju zrno pšenice, afričkim bogatim zemljama, arapskim, a imaju naftu, imaju nešto drugo. Nego baš i briga, oni gledaju da izvezu svoj proizvod preko svojih tajkuna u kojima imaju udeo. To vam je ono, gde sam ja tu, 10% dobra antivoz. Da, da, da. Pokušajte da idete vi da dobijete uvoznu dozvolu za bilo šta, mučak ćete dobijeti. Jeste, jeste. Kad je bio ekonomski forum, gledam ko je tamo sedeo, Mišković, Kostić, znači, oni kreiraju privredu Srbije prema njihovim džepovima. Oni zovio, njima treba prvo da napune svoje čepove. Baš ih briga za ovaj gori srpski narod. Da njih briga za Trsteničku petoljetku, koja apsolutno ima tržište, ono što je ostalo, i pogotovo namenska, koja ima sve resurse, ali ljudi, inženjer koji radi tamo mi kaže, uopšte nema potrebe da se zatvara, ali su direktori Oura se dogovorili da naprave veštački stečaj da bi oni posle bud zašto pokupovali te Eure. To je sa nekim u dosluhu. Doduše, ali verovno malom predsedniku opštine gledala sam ga, pošto je dostupan Trstenik, te jadan bori da to održi, ali nema podršku, ja sam čuva da pripada žutima, koje ja takođe, koje sam se razočarala, koje ne bi ni pijana glasala više. Da, da, da. Ali ovi ništa nisu bolji. Jeste. Oni isto gledaju. Ne kažem, na prostoru, mi, običan svet, koji ima nezaposlenu decu, možemo samo da se molimo Bogu da oni sklope za njih dobar posao, pa ali u kontekstu da i mi imamo neku... Da pretekne nešto iza nas, da pretekne iza nas nešto. Boli uo. Jeste, jeste. Što se tiče para, to sam već govorila, jesena sam se javljala. To su izdali po svetu, to se zna. Da. Pričala sam, pa ruski general je na Hepiju kod Milomira rekao, kad ga Milomir pitao, zašto vi čuvate Miru Marković u Rusiji? To sam isto ljuta razočaran u te Rusi. Da. Kaže, da ste vi umeli 4, pazite cifru, ne miliona, 4 milijarde evra i vas bi čuvala vojska. Pa jes. E sad vi malo proširite to. Tačno, tačno. A prema tome gde su ti Rusi da kažu, lopužo, vraćajte pare u Srbiju.
Pa šta mislite, pa koliko Karić, pa koliko ono, pa koliko... Pa Karići su lepo, koristili, pa mislite vama neko sad da Telekom, ma, pa ulažete, žice posoje. Da, da. Tehnika posoje, sednete na solicku, da. Što rekli naši seljaci, sednem za kasu i samo kasiram. Jeste, jeste. E, pa deto ima, šta mislite, Karić bio mnogo lep i pametan, da. Pa mu sloba deto dao, evo ti Karić, poigraj se malo. Zaradi stotinak milijardi dinara, yeah. Nego ušao u tal sa njim čoveč. Odakle njih toke pare iznesu? Tvoje vojska bre tamo. I evo dan danas ste vidjeli, jeste vidjeli ko stoji pored naših političara tamo kad se ode Karić, ovo ono, i dalje vodi posle. I šta ti je, ja, ma nema, yes, ti, yes. Meni je sve jasno. Da. Što kaže ova žena iz Vranja, gade mi se više. Da, da. Od njihovi priča. Yeah. Usta ove kokoške na televiziji ko Mihajlović, koji je on gori Udovički glatu, izvinite što vredno. Da, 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 da. I onda pričaju priče, onda ono isto ono ministarku poljoprivrede, koja nešto žvaće, bila je kao kandidat za smenjivanje, pošto nisu smenili. Evo, kad je počela da priča, malo koristi njihova opstade. Da, da, da. I onda puste te kokoške nešto da trpljaju, a kad pogledate goli život, kad izađete na ulicu, mi umiremo. Da. Mi zamiremo, nema ništa, sve je stalo. Nekad se u trgovini čekalo na kasu da se plati, narod je ipak imao novce. Jasno. Da nema nikog. Ja uđem u veliki market, ja sam sama. Ulazim jednomesečno u dušu. Eto, o čemu pričamo? Koji bre Rusi, koji zapad, ljudi gledajmo, čega, gledamo mi ove naše. Jasno. Gledamo koga ćemo postaviti, ako išta može da uradi. Nismo mi neki faktor u svetu, neka svako puti globus, pa neka pogleda koliki smo na globusu. Ja, zrno peska... Neko nas baš teo da davi. Yes. Nego smo mi lopuže, biramo idiote na vlasti i neradnici. Yes. Radnici jesmo, neće deca da rade džabe do stinje. Hvala što ste se javili. Ja se nadam da će ove vaše reči da ovako da posluže mnogima, da prelome neke stvari. Eto. Šta bi sa stanovima u Bugarskoj? Ma nema, znate, ima jedan stan prodao od 23, osta jedan. Ma dajte, unete u lopove. I kako da mu verujem? Evo, sad ćemo da vidimo kako će... Da je ugrađen, čim ih brani. Kako će da prođe, kako će Čović da prođe sad? Dobro. A ko je to? Pa Čović sad, juče su neku optužnicu protiv njega... A ne, pa on je pokupio sve pare u koordinaciju, pa jeste, centru dok je bio, pa to su da, rekli. Pa. A Merkelova je dolazio onog letak zadnje kad je Tadić bio na vlasti, ako se sećate. Da. I rekla, ne budete li sve pronašli pare, ne znači dobiti ni dinara za Kosovo. Jer i oni su otišli dole, a ljudi dole, bukvalno bedna žena koji su ostali. Evo, oni ga postavili za direktora Zvezde. Pa o čemu pričamo, ljudi? Pa nije što on to radi. Ma on je tu vratno od kuće. Ma ne. Ma šta ga postavili? On je tu vlasnik, suvlasnik, šta li je, ko zna, ih. Nisam, verujte mi, gledam, nisam imala sliku stalno nešto. Da, da, da. Nekoliko dana i juče mi čovjek došao. Sam se juče uključio. Aha, e, dobro. Ne, tamo na vreme. Tamo na vreme. Hvala što ste se javili. Sve najbolje. Hvala i vama, izvinite, prijatno. Evo, čuli ste, poštovani gledalci, kako ljudi, ono što vam stalno pričam, nije tačno da samo oni koji se javljaju da gledaju. Znate koliko ljudi gleda i neće da se javi ili ne želi ili jednostavno šta ima da se javljam, gledam, pratim, stvaram neku sliku sebi onako kako ja hoću da stavim sve na vagu i da vidim šta će da prevagne, šta će gore, šta će dole. Tako da, jednostavno, tako se to javno mnjenje i stvara. Znate, ono, kad čujete više različitih razmišljenja, kada čujete kako je, a ne zalepite se odmah za jednu, ko što onaj čovjek kaže, e, čas nas prevara, čas priču slože, koja izgleda prijatna za uvo, u stvari sasvim je to suprotno od toga što oni pričaju. Ja samo ne znam kako vi, pošteni gledaoci, ja samo sanjam parlament u kome će da budu pametni i umni ljudi i koji će isključivo da rade stvarno za narod, a ne za svoje stranke i za svoje fotelje i za svoje privilegije. Verovatno je to utopija što ja pričam, ali ja mislim da ima poštenih i dobrih ljudi. Ali dobro, njih neće niko izgleda da bira. Halo? Dobar dan. Dobar dan. Todor ovde iz Leštana. E, Todore, pa gde ste bre?
Pa evo me. Evo, zatvoren prozor. Ne, nije zatvoren, otvoren je, boga mi, nego ste izazvali polemike silne. Ja vas gledam kroz špijunku, brate. A što? Preko interneta. A, pa jeste, nema. E, ja sam hteo da dopunim nešto, onaj čovjek iza mene, što je govori iza Pančeva, bio je jako, vidi se da je kulturan čovjek, ali on je zaboravio da su nama Rusi uveli sankcije. Bilo je 15 sankcija, ali nama su uveli sankcije, iako smo mi braće i šta ja znam. Hteo sam nešto da vam kažem. Recite. Kako ja gledam stvari, ja čitam između redova. Dobro. Neki dan sam vam rekao da je jedan rekao 99% bilo glasalo protiv ulaska Euleksa na Kosovo. Ja sam rekao nije, nego 96. Dobro. 3% bilo glasalo da ne, da uđe. Među tih 3% ja sam glasao, jer sam znao da ne može da se reši neko pitanje kad se dvoje posvađaju bez trećeg. To je bilo tako. Dobro. Prekjuče, čitam na portalu, na internetu, Radun, političar, analitičar, politički analitičar, Radun. Ja znam, znam. On kaže da radikali, da naprednjaci imaju 50%. I ja se iznerviram i napišem u poruku. I tamo komentar. Kažem, tebi je Babaroska gledala U kuglu. U pasulj. U pasulj. A meni je gledala u kuglu. Ja kažem da je meni Babaroska rekla da neće preći 40% i da će mi vratiti pare. Znate li šta sad piše u Kuriru? Da naprednjaci imaju nešto malo više iznad 30%. Ja hoću samo da kažem, da skrenem pažnju ovima svi koji su pričali protiv mene i protiv... Ja jednostavno predviđam, čitam između redova. O tome se radi. Ne treba ići srcem. Ako hoćemo da idemo srcem, ja sam kao dete dobio mleko od UNRE. Jel vi znate šta je UNRA? Pa kako ne, smo... Ja sam dobio mleko. Da. Ja nisam dobio od drugih, nego sam dobio od njih. Moje tumačenje za oružje, što sam rekao, ja sam rekao, oni pričaju, a ja sam protiv oružja, ja čak bi ukinuo i vojsku. Ima još nešto što treba da kažem, a to je da ja nikada nisam bio protiv ruskog naroda. Ja ruski narod volim. I to je naš narod. Jedan put sam pričao o tome. Ali njihova politika ne valja, a narod je jedno. Nas, američki narod, nije bombardovao, nego njihova vlada. A ja kad nešto kažem, vi odmah meni nešto kažete, ja sam rekao Kirby, a vi meni kažete pa kakav Kirby to je. Pa normalno da je njemu rekao Obama, ne može on bez Obame. Pa dobro, ja sad ja vam to i kažem, treba... A on prenosi ono što mu se kaže. Da. A Obama je taj čovjek koji isto prenosi ono što parlament kaže. Pa zato u Americi parlament je taj koji odlučuje. Ja sam toga svestan. Ma Todore, ja sam bio u State Departmentu, verujte mi, bio sam u Kongresu, jer mi verujete da nisu čuli za nas. Kongresmen, doktor pravnih nauka, Todore, doktor pravnih nauka, čovjek koji ima 3 radio stanice, koji je kongresmen Alabame, on nije čuo za Srbiju i Beograd, jer verujete, šta će on... Šta? Da li vi znate... Kirby, ne znam, dobro Kirby, ali uglavnom oni su sad protiv Đukanovića, a Đukanović je za nas pa ništa, ali njima ne treba Đukanović, njima treba kao Crna Gora, kao glas, o tome se radi. Pa znam, normalno je to vam i ja pričam. I onda, da li je Crna Gora u pitanju, ili je Srbija, ili je Kina, važno je da imaju jedan glas u Ujedinjenim nacijama, tamo gde donose odluku. Oni kad su hteli da donose odluku, da odluče da idu u Siriju, njima Nemci nisu dozvolili. I sad su oni rekli, idite, bežite u Nemačku. I zašto oni idu u Nemačku?
Samo idu u Nemačku. Pa znam, a će sada, ali sada, posle svih ovih događanja, počet će da ih vraćaju iz Nemačke. Pa oni će da ih, oni sad neće da ih prime i mi ćemo da ih primimo. Pa onda ćemo mi, eno kako smo spremili tamo, kao da dolazi Tito, što kažu, ma kakvi mislim. E, sitni smo mi za tu visoku politiku i mislim da... E, da vam kažem, ne, ja sam, je baš to što vi kažete. Ja, mi smo sitni za tu visoku politiku. Da. Ali u tome je cilj što si kad se opredeliš u pravom pravcu kad kreneš, onda ćeš stići na cilj. Ako ideš u suprotnom pravcu, tu nema spasa. Ne, mora da kreneš u pravom trenutku, ni pre ni posle. Ako hoćemo, čuo sam da pričate nešto da se vratimo nazad. Ajde da se vratimo skroz nazad do 40. godine. Ne, čovjek je rekao da nemamo temelj, da moramo prvo temelj da napravimo dobar. Ako se tiče temelja, kaže dogovor kuću gradi, normalno. Ne, rekao je neko. A sa ovima temelj je daleko. Mi to treba. Ali dobro, sad to su izreke, to nije neka poenta. Nije praksa, da. Uglavnom, kažem, jeste to na neki način velika politika, ali bez smera, dobiješ smer i onda ideš u tom smeru. Ako nemaš smer, džabe, kaže, pročitam jedno, kaže, stigli smo do dna, kopajmo dalje. E, mi smo, na primjer, sad idemo i došli smo do dna i onda nam samo Rusi treba i kopaj dalje. Ne mrzim Ruse, nego vlast, da li me razumete? Da. Ja bih voleo na kraju da budemo mi glavni, mi smo najveće pleme, možda, kako da vam kažem, ovi Poljaci, samo što su oni katolici, ali Rusi, Hrvati, šta ja znam, Slovenci i ovi Bosanci, šta ja znam, sve to, pa mi smo ogromna nacija, kao Sloveni. Ja samo, da vam kažem, Todor, ja samo znam da nije valjda da smo čekali tolike godine da nam dođu Vulin, ne znam, Velja, ne znam, Rasim, da nam reše situaciju u zemlji. Znači, šta su oni, Bogom dani, i da ne smemo da ih diramo i da kad dođu izbori da ih ostavimo da i dalje oni funkcionišu i rade. E, pa to je trebao da uradi 6. oktober. E, pa 6. oktober je trebao da izbriše gumicom Vulina, da izbriše gumicom, izvinite, i Dačić. Pa je normalno, kako, pa zašto? I onda bi krenuli napred. Pa jasno. A onda gurajmo taj, da sutra dođe taj 6. Da nam svane ako može. Evo, danas se dogovaraju, čućemo šta će, možda će i da nam se uključe u program da vidimo dokle su došli. Ja sam išao na demonstracije. Da, pa kako? Ja sam prolazio kako sam prolazio. Verujte mi da sam cipele mi jedne pocepao hodajući Beograd. Ma da. Ja sam se borio, meni je dosta bilo komunizma, ja znam šta sam doživeo, ja znam šta je, ja sam za vreme Tita tužio firmu i svi su u firmi bili protiv mene. Kad je prošlo par godina, kad su oni počeli da tuže, ja kažem njima sve onako, pravim se lud, kažem, jeli bre, pa što si tužio firmu, pa kako ti nije sramota, pa ovo ponovno, pa kaže i ti si. Ma ja, pusti ti mene, ja sam lud. Ja unapred vidim, o tome se radi. Ja kažem, ljudi to neće da shvate. E, ali to je sada, Todore, ali to je sada teško pomiriti. Vidite vi sada, vi ste recimo, pričate o Titovom vremenu, da ste na svojim leđima osetili, što kažu, muku, i vi to. A gledajte sad ja, kako ćete vi mene da sada privučete da to pričam kad sam ja u Titovo vreme lepo živeo? Razumete, jer sam bio mnogo mlađi dečak, klinac, znači za mene je važno bilo more, fudbal, ne znam, ono, moj otac ništa nije, mogao je da radi i privatno i u Goši, znate, ovo ono, i mi smo funkcionisali. I sad mene kad pitate kako je za vreme Tita bilo, ja kažem, pa super, imao sam i auto prvi, zato sam ja rekao onda Moskvić najbolji na svetu. Pa ne znam, ovo, moj brat i ja živeli smo, on igrao fudbal, ja ovamo, ovo ono, hoću da kažem, i sad ne možete vi mene nikako da ubedite da to vreme nije valjalo, a da ovo sada valja. Da vam kažem nešto. Ja sam radio u jednoj firmi gde sam ja išao da kupim tepih
gde sam išao da odvezem tepih nadzornom organu. Ja sam išao da nosim poružbenicu. Ne poružbenicu, nego na tender. Aha. Moja firma ide na tender i odnese mu telefon kabel. Njima i ovaj upravnik mi kaže samo idi kod toga da ti taj overi. I ja pogledam šta je to. Mi smo dali, normalna cena je 100 dinara, mi smo dali 200, a oni su dali 300-400 dinara. Mi dobijamo posao. U to vreme radnik koji je vozio upravnika vodopogona plaćuje porez, a nije radio ništa. Upravnika vozio u kafanu ovo ono i plaćao porez, radili smo nešto za PKB, PKB iskopa kanale i oni samo postave cevi i to je taj vodopogon. Ja sam bio, ja sam druga struka. Da, da. Ali znam, da, znam dobro šta je bilo. I znam šta je bilo i u mojoj struci. I video sam da su bile nameštene i da nisi mogao u komunizmu, jedino ako si član partije, onda si mogao. Čovjek je došao da vozi kola, kaže, nema vozačku dozvolu, kaže, nisam poneo, evo, kaže, ja sam član saveza. Da, da, da. I napravio sudar, poslije se ispostavilo da nema vozačku dozvolu. Pa jasno, jasno. Ali, po partijskoj liniji, ja sam baš ovo... A kako je sada? I sad ne možete ništa ako niste član partije neke. Ja sam bio za stepen obrazovanja više od drugog i konkurisao na radno mesto, ispunjavao sve uslove i nisam dobio zato što nisam bio... Pa to vam kažem, evo, sad je to isto. Evo sad je plač majke Božije, kad biste znali ko je sve direktor i kako su se zaposlili i ko sve odlučuje o sudbini. Ovdje ima tu direktor pijaca, ne znam ovo ono, pa kad biste znali ko je taj direktor, ne biste verovali, ali on se kotira u Demokratskoj stranci. A ja ću da vas iznenadim. Da. Ja ću da vam kažem da verujem. Da. Zato što sve znam šta je bilo. Yes. Ja sve ga znam. Ja sam išao, trebalo je nešto, ali to ne mogu svi. Da. Nego da. Meni kaže, idi ti poruči materijal. Ja poruči materijal nadzornom organu i odvučem nadzornom organu, kartiram na stanicu i on kaže, to vi, kaže, mene tako plaćate. Nadzorni organ. Da, da, da. Sjednicu ima u Jakovu. Ja njemu odvezem u Jakovo tepih. On kaže, moja žena ne zna da ja imam vikendicu. Čoveče, pa ljudi šta su imali? Pa sve na mojoj grbači. Pa jest. A šta mislite da sad nije tako? Pa jeste. Ma nema, ali nema i jeste, nego jeste. Jeste. Još gore. Ali zato sam ja. Da bude to privatno. Da. Ma da, privatno. Slažem se. Ne možeš od privatnika da ukradiš. Ja vam kažem samo nešto. Da. Ja imam unuka. Da. Koga sam ja vaspitavao. Da. I završio je za automehaničara. Neće da uči, kaže ovo, ono i sve. Da. I kad je uzeo da hoće da radi motore, male motore, ove skutere, da, znam, a gde ćeš, šta ćeš, ovo ono. Pa taj je radio dan i noć. Evo ga još radi, evo, otišao da radi kod 3-4 automehaničara. I oni mu daju platu 20.000. On kaže njima, hoćete vi meni da date 300 evra ili kaže ja napuštam. I otišao i radio mjesec dana, oni mu dali 17.000. Kaže, ja da sam znao da ćete mi dati 17.000, ne bi ovdje žabe gubio vreme. Pa sigurno bi, pa sam bi više. E, a o tome vam i pričam. Ja sam za privatnog, ali da se to postavi na neke zdrave noge. Vi znate, stalno su nas plašili, mi koji smo radili u tim državnim firmama, ja radio stanica kao opštinska, ne znamo. Ja, vidjet ćete vi kad vam dođe privatnik, pa on će ovo, pa on će ono, pa to će da se zna. Došao privatnik, zavio je u crno. Došla Loporda. Pazite, Loporda došla. I zašto si me plašio sa privatnikom? Nemam ništa protiv, neka bude privatno, ali taj privatnik mora. Mora da živi u tokovima jedne države, mora redovno sve da plaća, mora da se ponaša suprotno od onoga što smo stalno kritikovali da je u društvenom preduzeću.
Evo, kažem, on je uzeo prošle godine, da. Udario je temelj i hoće da napravi radionicu. Ja sam mu dozvolio da napravi radionicu. Ja vam kažem da sam ponosan na njega. On je zanatlija, ali ponosan sam na njega, na njegov rad i na ono njegovo kako shvata. Ja sam ga vaspitavao sve samo. Ja sam bio, pošto nisam, nemam sina, ja sam njega maltene tako prihvatio i kažem i da on je krenuo stopama i da on je sebi zacrtao ja hoću ovo i sad i on je vrlo mlad, 95. godište, on 20 godina, sad je 21. ali kažem on sve uči da radi, naučio sam ga da radi mnoge stvari i tako, da je jednostavno spreman je za ovo društvo koje dolazi. Eto, super. Dobro, Todore, hvala što... Izvinite, hvala što ste se... Da, nema veze. Nije na odmet da se vode takve diskusije, da se dopunjavamo, da ne znam, ali važno je da napravimo nešto da valja. Samo hoću da pozdravim još jedan put gospodina. Uh-huh. On je meni rekao da imam rupe u mozgu. Nemam rupe u mozgu. Ništa mi nije vređao. Divan je čovjek. Divan je čovjek. Da. Ali on je, gospodin taj je zaboravio da su Rusi nama ipak uveli 15 sankcija. Mm-hmm. I toliko. Zato mi nećemo njima. Najlepše i vama. Hvala lepo. Ružnu reč nikome ne govorim. Niko zasluži, a vi daleko od toga. Ja ne dozvoljavam da se, mislim, to što uleti, ali ne dozvoljavam. Kod mene to ne zanima. I dalje gledam kroz špijun. Jeste, važi. Sve najbolje. Prijatno, Todore, prijatno. Evo, čuli ste, Todor je dopunio svoje izlaganje, ali zato sam ja uvek i rekao svima da se nikad ne nadovezujemo na prethodnika. Ovo je rekao, ono nije rekao. Zato ovo jeste, lepo rekao Piroćanac, ulični parlament, dok sam bio na ulici, dobro, sad sam unutra, ali dozvolimo da svako misli svojom glavom. I neka kaže što misli, pa sad, ali odgovara ili ne odgovara, vidjet ćemo. Halo? Halo? Dobar dan. Dobar dan. Ovde optaz do Kolina Bora, model 56. Bor 56, dobro je. Dobro. Jedno selo tu malo okolina. Aha, što ima novo? Jel ima snega? Ima, evo, lepo vreme, peče sve po starom. Aha. Što je u okolini, kad se kaže u Srbiji, to je svuda, nije samo kod nas. Ili... To meni, stvarno, meni, moja... Ova godina problem je stari. Ja svima vičem zdravo komšije, jednog dana me pita moja supruga, je li bre tebi sve komšije? Rekao, sve što je u radijusu od 2 kilometra. Sve, kad se kaže problem isto, mora da se živi, mora da se borimo. Jeste. Pa vi iz Bora, vi iz Bora morate da se borite. A borimo se iz Bora, iz bilo koga, iz Zaječara i okruga. Gledam i jutros jednu emisiju ovamo iz Kuršumlije, bila lepa emisija, svaka mu čast jedan što pričao. Aha. Ja bih hteo samo, jer ovo kratko vreme ne možemo mi da pričamo za 5 minuta sve ono da se napravi, pa dobro, da bude neki novinari, ali... kad se kaže neki koji su na terenu ili nekako. Aha. Da dođe neki snimatelj da pričamo probleme i šta i kako i zašto se ovo tako nama dešava. Kažem i pre sam rekao i sada, navikli su na neko vreme koje je bilo, gledam i ovog gospodina pre vas, pre mene što je pričao, šta su pričali, kako su pričali, kako se radilo, kako se kralo, pa i sada se možda krade, ali... Ma ne možda, krade se. Sada se malo kulturnije krade, kad se kaže. Ne krade se, ali uzima se. Da, ali... Uzima se preko lovke, preko papira, preko sve. Da. Ja sam radio isto na ovaj, u firmu, kad se kaže u... državnu firmu što sada kukaju za Bor i grne pare su dali za otvaranje nove fabrike ovamo, topionice jedno drugo, sad kukaju, ne mogu da prodaju, da on... Pa to je ono najgore kod nas, proizvodimo, ali prvo da tražimo kome to da prodamo. I zašto proizvodimo i koliko nam treba i šta nam treba i dokle nam treba. Kaže, pravimo za poznatog kupca. Pa za poznatog kupca, ali ko je taj poznati kupac? Prvo smo mi kupci i potrošači. Mm-hmm.
I proizvođači i potrošači smo. Nismo jeli prošle godine jedan leba, sad jedemo pet. A uz leba? A more tačno da se izračuna u gramu, miligram, kad se kaže koliko smo trošili, koliko smo trošili, šta trošimo, šta nam treba. Nego sada tražimo, kaže, da se nadovežem na nešto drugo, kaže, prekoračili brzinu. Pa koju brzinu su prekoračili? Kada ono pravi automobil, ide 300 i nešto na sat, a ograničenje na autoput 120. I koji su brzinu prekoračili? Koji smo primi brzinu prekoračili, šta? Tako i život. Nemoj da žurimo, nemoj da tražimo nešto, samo da proizvodimo. Treba da, da toliko proizvodimo koliko možemo i da trošimo i da imamo to zadovoljstvo. Mi tražimo automobile. Ali ovo za hleb, može, kad neko sada jede pet hleba, umjesto je, može da znači da uz hleb nema ništa drugo, samo hleb. Pa zato nema, više... Ne, zašto nema drugo? Pa recimo... Pa znam ja zašto, ja znam u vamo bre, svi su na selo sada kod nas imali, napravili stari, kad se kaže, prethodnici koji su i kuće i oko kuće sad, što oni stavljaju porez na, na sve živo, još malo pa će na ovaj vazduh što ga dišemo, stave porez, a ne gledaju i ovaj leb kako se zaradi i šta se zaradi, samo da bude što više. Pa eto vidite. Lepo, samo da naprave ovi, da naprave, ništa drugo ne tražimo. Nego da naprave plan koliko treba da se izvozi, kako to treba, koji će šta da proizvodi i da vide koje zemljište, koji teren za šta pripada, za šta može da proizvodi. Ne možemo mi ovaj da se teramo sa Banat ovde, sedma klasa, osma klasa, šesta klasa, i nemamo navodnjavanje, kako ja da proizvodim kad zavisim sve od vedra neba, kad se kaže. A nebo može i da da i da uzme. Ma on uzima, a za daju ne znam ko da daju. Ne, kažem za... Uprave, i od mesne zajednice, sve počinje od, i od porodice i od svega. Oni napravili bre sada raskol da porodica se zavadila međusobno. Osnovnu ćeliju društva, porodicu razbili. Kako mi da živimo ostalo? Zašto se dodvoravamo nekome i oni? I ovi koji dođu sa strane nešto nas hvale. Pa ne hvale nas oni badava, nego imaju neku dobit od nas. Ne hvale oni što smo i mi stvarno toliko dobri. Nego što im ulagodimo i dajemo im, naprave zakone, daj im 10.000 evra po, da zaposli. Ne. Ma ne treba bre da mi daš 10.000, nego daj ono što proizvodim da mogu da plasiram negde. Yes. A ne dobija 10.000 evra, radim mjesec dana, dva i otpuštate. I šta je radimo? Ili te drži dok ima tih para. Dok ima tih para. Može i opet otpusti, daje na biro i opet sutra će zaposliti drugo. Opet uzima 10.000 i šta smo proizveli? Nerad. Da. Da. E, dobro, hvala što ste se javili. Hvala vi, gospodin. Ajde, vidi nekako neke broje telefona. Ja gledam i ovog Đukana, bre. Đukan, ono, Skopernikus. Nikako ne mogu da ih dobijem, bre. Oni nešto priča, onaj, mani, bre, te. Da žive malo, da stežu i oni malo taj kajiš. Neka oni je da nose tregere. Da. Ali te tregere malo da krate. E, važi, prijatno. Ne jedemo jedan leba, oni jedu pet. Da, isti da. Stomak imamo, isto sunce nas gre. Ma ne, ne. Kad se kaže teret podjednako. A ja ne da vičem oruka, oni da dižu, ili oni viču oruka, ja dižem u druženi rad. Ne, oni jedu meso, mi jedemo kupus i onda jedemo zajedno sarmu. I raso nema da jebam, samo možda da ližemo onaj od važi, e, prijatno. Ajde, prijatno. Ajde da se javim. Prijatno. Evo, čuli ste, poštovani gledalci, kako to izgleda u Boru. A pre toga u Leštanima, pa u Doljevcu, to je Ćuprija, pa Boga mi. To je Srbija. Halo? Halo. Da, dobar dan. Dobar dan.
dan, da li je to gospodin Travić? Ja sam, odakle vi? Pa ja iz Beograda, vi prozivate na celo jutro. Pa jesu, rekom... oktobra, evo da se javim. E, pa lepo, boga mi. Čuo sam tamo u kraljice Natalije se nešto dešava. Šta se to dešava? Pa dešava se ovde, već počele toliko žive aktivnosti. Mogu da kažem, evo, da se zahvalimo premijeru što je raspisao izbore. Da možemo da... Ozbiljno, mislim, ovo sad stvarno mu mnogo hvala, jer narod ima sada konačno, pošto je stvarno veliko je nezadovoljstvo, to i mi vidimo, niko od nas nije zadovoljan, inače ne bi bilo ovako u zemlji, i on nam je dao šansu da sada glasamo za nekog drugog. 6. oktobar je jedna alternativa. Ljudi kažu nemamo za koga da glasamo. Ne žele da glasaju za ove za koje su već 25 godina glasali. Evo, sada će imati za 6. oktobar. Ako ne glasaju, ja sam juče se ovde, ali nije bila ni šala, mogu vam reći da se uopšte nisam šalila, bila jedna gospođa, ja sam joj rekla, idite, ako i sada glasate za bilo koga iz svih ovih stranaka, ne za nas, nemojte da nam dođete ovde, bar nama da se žalite. Ne želim da vas vidim ovde da mi se žalite. Idite na drugu stranu pa se žalite. Eto tako, ja znam da ljudi treba jedan put da krenu i da vide da imaju izbora. A nisam vas ni pozdravila sve. Najbolja emisija. Sad. Ja prvo da saspem ono zašto sam zvala. Da se zahvalim za sve. Kažem da vam je predivna emisija, jedna od retkih gde se glas naroda čuje. Pa to dobro, ajde, to jeste, ali ima dobrih emisija. Znate šta sam hteo da kažem? Ali nema sa glasom naroda. E, pa to je ono, i sad nekome zvuči grubo to kad se javi čovjek pa kaže suprotno od onoga što on rekao na konferenciji za štampu, znate. Ali to je glas naroda. Pa jeste. Ja sam samo molio i gosim Vitu, a vi to morate da me podržite. Morao je javno da mi obeća. Da, 6. oktobar, onako kako sada priča, znači moraće da priča i posle izbora. I da se radi i da izvučemo, znači ovo sad što pričamo, opet će neko da kaže da je to samo obećanje, ovo ono. Znači, sada mi javno moramo da se obeća da ćemo raditi posle izbora. Da nećemo pričati, da malo pre ste rekli, znači Vita je rekao, ovo što sad pričamo, mi više nećemo nikada pričamo posle izbora. Eto. Mi ćemo da radimo to. A ako ne možemo, reći ćemo ne možemo. Ne, mi možemo. Da, kažemo. Možemo sigurno, ono što kažemo da ćemo uraditi, to sigurno možemo. Ono što ne možemo. Mi nećemo da obećamo ljudima da ćemo da se popnemo na mesec. Jasno. To stvarno ne možemo. Tačno. Ali, ono što budemo rekli da možemo, nema izgovora da ne možemo. Tačno. Znate šta? Ja sam žena i ja želim preko vas da pozovem sve žene. Srbija izumire. Da ne dozvolimo da nam Srbija izumre. A ne samo da pričamo o tome da treba žene više da rađaju. Ne. Prvo žene da vladaju, da zavladaju Srbijom. Da stvore uslove. Žene da očiste Srbiju kao što čiste kuću. Da sve što ne valje izbace iz kuće. I da same sebi stvore uslove... Bravo, za novi podmladak. Jasno. Bravo, jer ni jedna žena neće dozvoliti da joj se ugasi dom. Da. I ona ovde, srpska žena, ne sme da dozvoli da nam se ugasi dom. Ali ne ono retorički, rađite žene makar nemale čime da hranite deca. Ne, pa to je, a nekad bilo... Pa čekajte, to ni jedna ozbiljna žena neće da pristane. Da rađamo sinove da idu u vojsku i u rat. A tek to, da rađamo sinove da idu u vojsku, aj kome se idu u vojsku, neka ide. Tačno. Da se jedna žena pitala, nikad rata ne bi bilo. Ni jednog. E, pa dobro. Žene drugačije rešavaju sukobe. Da vam kažem, meni je ovo... Ali vi poznajete neku ženu koja plaća tamo kao ovi naši poslanici ljubavnicima stanove, kuće... Ne. Znači, to žene ne rade. Žene se ne opijaju. Žene se ne bahatu. Znači, nama žene trebaju da ovo sve preokrenu.
Te divne žene koje su po pijaci, koje se bore svih ovih 25 godine, koje stoje na mrazu, koje rade po baštama, koje rade za najmanje plate, kući su vesele, kući odgajaju decu. Te žene nam trebaju. I još nešto. To je elita. I još nešto. I te žene moraju da budu prvi filter ovim nadobudnim političarima koji misle da je njihov, da mu kaže bre kad dođe kući, slušaj bre ti mile, ma ti si bre, ti si otac, muž, ne znam, ovo ono, ne, šta sad ti si kao u skupštini, ti si sada Bog. Bravo, bravo. To je, znači prvi. Da ga pita ta žena, na čiju bre decu misliš, kako te nije sramota. Ili otkuti tih 2000 eura sada, 3000, kad ja znam da je tvoja plata 50.000, recimo. A znam. Da. A da li, evo, Travice, ja, vi znate, evo, ja imam troje dece, muške. Super. Ja nisam feminiskinja, ali vam kažem da sam više ja i sve druge žene tužne, pretužne što decu viđamo samo na Skype i unučiće. Dosta više da Srbija bude puna tuge preko Skype-a. Želimo da nam se deca vrate. Deca će da nam se vrate ako su usvoji Maršalov plan i podigne se cela Srbija. Koja je trenutno prazna, bit će puna, prepuna naših ljudi koji će ovde da rade. Eto. To samo želimo. Molim vas, glasajte za 6. oktobar. Kraj, neću ništa ružno protiv ovih da kažem. Vi sami znate šta rade. Jasno. Evo samo još jedno, pošto su me ljudi juče pitali kako, šta, znači, vi dalje imate ideju to da se obiđu gradovi, da se iznese taj Maršalov plan, je tako, i da ljudi mogu i da se uključe, znači, ono što je rekao i gospodin Petković, da stvorimo te komune koje će da, što kažu, da počnu da deluju i da budu jezgro tog budućeg našeg. Ne može. Evo, verujte mi, kogod, da ovo, lepo je gospodin Petković rekao, da ovaj sistem prenesemo u Švajcarskoj najbogatiju, ona će da propadne za 2 godine. Mora narod da shvati, Tito je došao 45. Nije ga interesovalo ko je pre toga bio u vladi. On je doneo novi sistem. Ovi sada nisu razmontirali taj sistem, a traže od naroda da se ponašaju. Znate kako sada zahtevaju? Evo vidite i za sportske ove klubove, za firme, za opštine. Oni kažu, znači, vi morate da se ponašate tržišno, a sistem su ostavili onaj komunistički. Da li po vama nije bolesno kad bi neko nekom rekao, evo ti košarkaški teren, ti igraj fudbal i ubaci nogom u koš. Da li je to moguće? Pa to je ne šizofrenija, nego je to bezobrazluk i ne znam kako da to nazovem. To su sada rekli opštinama, evo vam nove nadležnosti, ali nemate para. Pa to je ono. Pa to je upravo to. Igrajte fudbal na košarkaškom terenu. Ali je to moguće? Pa naravno da nije moguće. Izgleda ti svi, oni ne znaju onu basnu narodnu, ono na ručak kod tetalije i kod rode. Da, kad je Roda išla kod Lije, on je dao u plitkom tanjiru, a kad je ova išla dala je u dugačkom, tako da... E, bravo, vidi moj kolega, obožava moje novinare. Eto, to je to. Hvala vama. Hvala vama i puno pozdrava. Jeste, znate šta, jer mi moramo da budemo novinari, rekli smo, moramo da budemo široki mislima, a uzani rečima, tako je. Tako je. Ljubim vas i pozdravi Kuršumli. Hvala, za njih posebno. Sve najbolje. Pozdravite sve tamo, prijatno. Evo, ovo je bilo, poštovani gledalci, direktno iz Kraljice Natalije. Evo, još sad čujemo ovo, pa idemo na onaj naš uobičajeni odmor u ovo vreme. Halo? Dobar dan. Dobar dan. Pozdrav za sve monarhiste, pozdrav za Srbiju. Slušajte, Gosimiko, ja više vas neću da uključujem u program. Zato što ste mi odneli svi sad samo pričaju o Ivici iz Brežana, mene više niko ne pominje. E, kaže, ta je, kaže. Vi ste glavna zvezda. Ma jovre, kaže, Ika je šampion, kaže. Ma da nije Pere i vas. E, pa da nije Pere, ne bi bilo ni nas, to je tačno. A nas je zbog vas. E, to. Pa dobro, pa gde ste? Evo, bio sam malo do crkve za ovu Bogojavljensku vodicu, znate kako to ide, malo običaj kod nas. Da, i šta sad treba da se umijete malo?
palio malo sveće, video se malo, se streli sa ljudima po ovoj zimi. Da progledamo, da progledamo. Nemamo vremeni za razgovor, takva je zima, da svi gledamo da što pre pobegnemo, da se zavučemo u toplo. Nije zaledila Morava, nije? A, Morava teško zaledi. Teško, da. Velika je to količina vode. Znam. Bilo je nekad, u stara vremena, pričao mi deda, ona zaledi, znate. I za Svetog Nikolu, one sanke, znaš, i konji, mislim, upregnu konje u sanke, idu preko Ulipe, preko Morave, preko leda, idu na slavu. Pa da, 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 da. To je bilo nekad u stara vremena, međutim... Ej, ali ja ne pamtim se to Jovanski mraz pre... 30 godina je bilo ono kad ideš kripi sneg i kad udahneš vazduh, ono ti se zaledi nos i sve, znate. Da, da. A evo sad je tu negde. Je nešto slično. Slično, ali nema toliko snega i nije minus 25, na sreću. Ma daleko mu bilo. Da bove, da bove. I ovo nam je mnogo. Jeste, pa šta ima još? Pa niste, slušao sam gospođu sa Novog Beograda. A, da bome. Da je zahvalim puno. I pozdravio vas je Piroćanac puno. Ko? Piroćanac. A, dobro, hvala im na pozdravu. Da bome, a svi su vas pozdravili. Znači, ja sam ih se setio. Da, da, da. Onog sa Bukulje sam zaboravio. E, on se sad nešto ne javlja, verovatno ne gleda, pa neće, i ispod Cerine. A, i jesi ispod Cerine. Da bome, oni sad ne gledaju. Javljao se oni na sklepu nekoliko puta. Pa neće ovaj ispod Cerac, kaže, volim ja da učestvujem, da vidim, da vidim kako ljudi reaguju, ono, neće nam na playback. Da. Pa dobro, lepo je da se čujemo. Jeste. Opet nas neko čuje. Da, da, baš tako. Ima toliko pameti među ovim našim Srbima. Jeste. Samo što, evo vidiš, ne daju joj da dođe do izražaja. Pa. Slušam gospođu sa Novog Beograda, pa njeno izlaganje, prvi put još kad sam je čuo, ja sam odmah rekao, gospođa sa Novog Beograda treba što češće da se javlja, jer ona, njeno izlaganje, sve što ona ispriča, to je kristalno jasno. I što je dobro, što Milena pripada mlađoj generaciji, ona je iz Zemuna, Milena. Pa dobro, Zemuna. Ova što je jutro, Milena, a sa Novog Beograda je... Njena izlaganja su fantastična. Aha, ti misliš na Milu, da, da. Da, ona što me je pozdravila. A, pa i jedna i druga pozdravljaju. E, da, da. Dobro, dobro. Ne znam, lepo je, da vam kažem, lepo je malo napraviti šalu, jer Srbiji nedostaje osmeh. Jeste, jeste. Našem narodu mnogo nedostaje osmeh. I ste vi primetili, gde god idete, nigde nema, ako ste otišli na šalter, ako ste otišli na slavnicu, bilo gde. Nema osmeha. Sve je to namršteno, sve je to namrgođeno. I nema mirnog sna, Gosimiko. Tačno. Nema sna. E, bez te dve stvari nema života. Nema. Ne znam ili komentarisao neko onaj, od nedelje Blic, onu Blicovu naslovnu stranu. Pa nije. Nije, pa Kristijan... Ma to je katastrofa, a nije. Sad deli autograme osnovnoškolcima negdje ispred neke škole. Pa ne kupuju ljudi baš toliko novine i to, znate. Ono je sramota, pa ne kupuju, pa ja sam čuo, pa na vašoj televiziji, na Glas Amerike, da samo 10% srpske populacije kupuje novine. Čita pisanu štampu. Ali koju i da kupujete, ajde da ne reklamiramo nikoga. Pa pazite, polovina novina piše... To su režimske novine. Sve isto pišu i prenose, eto, o starletama, o glumicama, o pevačicama i o kriminalcima. Eto, i šta da kupi? I Blice, i... Jeste vidjeli, oni sad tepaju tim, evo rekla Kaća, ovo Nata, ne znam ovo, ono, to je... Vidi koga zanima, o Bože, strašno. Neki njen dečko, manekeni, neko je uporno. Jeste. Koliko ona ima godine i ona ima dečka, znaš, to je čudo. Čudo od bruke, pa ne znam... Ona udarila u... Verovatno će taj Kristijan Golubović da im vodi predizbornu kampanju. Pa možda. Sigurno će Vučić da dobije. Pa ja mislim. Na silu, a? Pa dobit će on preko Kristijana. Da. Pa čim je čovjek toliko popularan da
ne može ni u zatvor da ode od popularnosti. Onda možete da zamislite u kakvoj mi živimo u lepoj zemlji, ali sa kakvim ljudima. Pa dobro, da, lepa zemlja, loša država, koja nije još uvijek dobila te obrise. Tako je, Bata Petre. Dobro. Baš tako. Evo gledam, počinje predizborna kampanja, došao princ od Abu Dabija, ovamo Ostružnički most, bit će gotov. Ne, sad je Toma kod ovoga Bizajda. Oni ne znaju da ti muslimani nas, hrišćane, cene kao jednog običnog psa lutalicu. Njima je samo ovde interes. Evo to što kažete, što su ovde aranžman sa jatom sa njima. Da. To sve na teret naše države ide. Oni izračunali neki prihod, a u taj prihod ubrojili i ono što smo mi dali za avione, razumete? Pa da, to... Stvarili prihod, u stvari dala im je Srbije, što je učest, mislim, unos novca od Srbije za kupovanje, oni to računaju u prihod. Da su stvarili prihod od karata. Da, i da će sada da navodno oni ulože u kupovinu aviona i to. Da, ma kakvi, pa evo ti Železara, koliko ima, već ima 96 miliona evra gubitka za ovo vreme dok je ova menadžerija tu. A ušla je, a imala je 150 na računu. Znači, to sad kad se istopi... Pa da. Jasno. To će da se istopi samo dok ne prođu izbori. Da. Kad prođu izbori, onda će da se pojavi katanac. Tačno. I tu od toga... Da. I oni nisu svesni činjenice da ova naša zemlja nije u stanju da se time radi. Dobro, Gosimiko, kako deluje daljinsko grejanje? Daljinsko grejanje, evo, sad baš gledam u Alfu, da nije ove Alfe. Alfa ovde, Alfa ona druga, i to je taj dupleks, to je par. Parno se greje cela kuća. Eto, vidite. Pa da, pa tako nam ovde elektrana Kostolačka ima tri. Da. I oni sipaju, su hlade kotlove, hlade, sad se greje malo požar, to su napravili skoro. Da. Inače ide vruća voda u Dunav. Pa jest. Jel mi to nismo umeli da napravimo, to su Slovenci napravili još 74. godine kad sam ja otišao u Sloveniju, oni su imali već parno grejanje, a već sledeće godine su od Šoštanske termoelektrane napravili toplovod, tako da im nisu bili potrebni bojleri uopšte. Ko Francuzi, oni toplovod imaju i top, ne, oni ne bacaju ni soni, njima cevi su ispod asfalta i odmah se topi. Pa da, to se aktivira. Da, dobro. Ljudi su stvarali dok su neki stvarali. Jeste. Kako kažem, ono, ja pričam, on priča, i mi pričamo, oni kradu i tako ide dalje. Da. Sećate ono? Pa da. Ništa, hvala što ste se javili, pa da idemo na ovu pauzicu. Evo još jednom da pozdravim sve monarhiste Slavka kao prvog monarhistu tamo iz onog dela. Tamo mi uvek imamo i za tu monarhiju, to je kasno paljenje. Da. Znate kako mi Srbi, kako se mi kad nam ponude neke pregovore, mi kažemo mi smo u pravu, pa nećemo uopšte ni da razgovaramo. Pa posle kad vidimo da mora da pregovaramo, onda počnemo da pregovaramo. A kad počnemo da pregovaramo, na kraju skinemo gaće. To je naš. Mi uvijek tako završavamo. Nema Gosim Slavka, ili se zaledio, ili ga muči prase za sutra. Ma boga mi, Kopaonik je tamo najžešći kod njih. Da. Najjači su sa minusom. Jest. Ne, mi smo, manje je u Kuršumliji. Mi imamo minus 11. Ne, ali Kopaonik ima... Ba, minus 18 Kopaonika. Dobro, oni su blizu. Pa jesu blizu i tako. Ajde, sve najbolje. Sve najbolje. Pozdrav velikoj braći i maloj Srbiji. I maloj Srbiji. Hvala lepo. Prijatno. Evo Gosimika. Idemo na zasluženi odmor, pa se vraćam. Evo, poštovani gledalci, ponovo smo u studiju, evo,
da nastavimo ovo naše jutarnje i predpraznično druženje. Molim vas da vidimo i da čujemo ko nam se javlja. Halo? Dobar dan. Dobar dan. Ja vas zovem iz Vrnjačke Banje. Aha. Pre neki dan sam vas zvao. Aha. Šta? Sad sam pozdravljam vas, vas i vaše gazdu. Hvala, hvala. Peru. Nemam ja gazdu, da znate samo. Nemam ja gazluk, tam mam posla. On je urednik i vlasnik televizije. Pa dobro, ali ako je vlasnik televizije, a vi niste... Ma jok, ja sam ovde volonter. Ali nema gazdu, ma šalim se ovaj. Eto. Ja vas pozdravljam. Šta ima novo kod vas? Ništa, sve po starom, htio sam samo po kratkom... postupku da se javim. Naši nikad neće da napreduju. Ja sam skoro 40 godina radio na raznim radnim mestima i funkcijama i svu sam bio. Dobro. I bio sam po stranim zemljama dok se naša i ove stranke ne ujedine u levicu i desnicu. Prvo, mnogo lakše za nas glasače da glasamo ili za levicu ili za desnicu. A šta mislite? U skupštinu. A šta mislite, ko je ismislio toliko stranaka, samo neko ko je hteo da zaludi narod? Tačno, ja u potpuno vas podržavam. Jasno. 300, ne znam... U skupštini i vidim ovde naši odbornici. Da. Lepe predloge pojedini daju, ali ima 3-4 odbornika i uvek je vladajuća stranka u većini. I nikad oni vladajuću stranku ne može, bez obzira što su oni dali lep predlog za neku odluku, za neki man ili ne znam šta, ne može da preglasaju što je njih manjina. Ako je u skupštini samo levici desica, tu bi bilo približno opoziciji, približno vladajuće stranke i malo bi šanse da se preglasavaju. Jeste vi videli sada u zadnje vreme, to pričamo o lokalu, malte ne pred skupštinu, to se jure odbornici, to se juri većina, to ima preletača, to ima kupovine, to ima, pa ne može više da čovek zna, a šta treba u jednom gradu. Zamislite vi da sada hoćemo recimo asfalt u Palanci i sve, šta tu treba sada da različito mislimo, valjda smo svi za taj asfalt, majkomu. Prošli put sam ja diskutuo da su kod nas, od kako je bio jedan Janković Mima iz Vrnjačke Banje, predsednik opštine, on je iz ovu gradonačelnicu, tako ne nazivaju. Da. Sami sebi izmišljaju imena. Yes. I on je mislio čovjek za Banju, a od tada sve je sa strane sadanji predsjednik, i to je normalno, sadanji predsjednik, on izrađuje njegovo selo, a mi večito plaćamo odavde samodoprinos. Pa plaćali smo za fond stambene gradnje u firmi. Sad oni su dobili stanovi, kupili žabe, nas teraju da legalizujemo. A gde su te pare? A to se zvalo fond solidarne izgradnje. Da. Znači, mi da dajemo solidarno za nekoga ko nema stan. I kad sam ja ulazio kod tih naših radnika i bio sam u toj komisiji, morao sam da ispoštujem naš pravilnik moje firme, i kad sam ulazio kod tih radnika, ja nisam znao da izađem na vrata, kako to srednje stan, dva kupatila, a ja ću, nije me sramota da kažem, ja sam napravio moju kuću pre 40 godina, evo sad nisam, mene sin poginuo u saobraćajnoj nesreći,
drugi se rodio, sad moram posvetim pažnju, uvijem u školovanju, da. Bez posla, uh-huh. I ja moju penziju dotiram na decu. Da. I slavila mi od česme 40 godina prvi partizan Tito Užice, nema dela, ne može opraviš uopšte, a ne, pošteno vam kažem da nema mogućnosti da je kupim. Da jest. I sad voda curi, plaćate veću kubikažu nego što treba. Tačno, bravo ste. Pa eto, vidite. Znam ja, dragi moj gospodine, kako to sve izgleda i kako to ljudi, evo rekli smo malo čas, čuli ste i gospođu sekretara u 6. oktobru u Beogradu, rekli smo, ljudi koji pričaju pre izbora i koji dođu na vlast i postanu samo za sebe da rade, to od tih ljudi beži. Beži od tih ljudi koji... Pa ne možeš da pobegneš, da vam kažem kad su... Ne možeš da pobegneš, da, to je... Svi su pod istim sistemom školovani. Da. Pogledaj Hrvatsku, pogledaj Crnu Goru, pogledaj Bosnu, pogledaj sve, da. Srbiju. Sve to isto ko da je jedan otac pravio. Da, znate da jeste tako. Ko veli što? Pa što bi, kaže, ja sad seko granu na kojoj sedim, ovo je lepo smislio, uveo poreze, uveo takse, uveo ovo, što bi ja to dirao sada? Pa ja vidim ovde, gledam našu skupštinu u Vrnjačkoj Banji. Da. Prozovu radnike opštine koji su upropastili, da izvršili neku trampu ti javni pravobranioci, mm-hmm. u opštini, izvršili neku javnu trampu, dali mnogo veću kvadraturu objekta za manju. Mm-hmm. I oni su kao javni pravobranioci merodavni da oni to potpišu, taj ugovor, i to je validan ugovor i sve. Kad ma se stavi tu prigovor, opozicija, taj neće da izađe uopšte da glasa, kako ga nije, da izađe pred govornicu da objasni zbog čega to uradio, bre. Da. A onaj predsjednik te stranke, on neće da ga pozove da izađe, ili on u njegovoj stranki. Mhm, mhm. Ja, eto vidite, a svi rade za stranku, svi rade, a ništa ne rade za nas, pa to je... A normalna stvar, uvijek je vladajuća stranke u opštinama svima, koja je vladajuća stranka u skupštini, ne. To su i u opštinama i u mesnim zajednicama i... Je. A još vi imate sreću u Banji što ste proglašeni turističkim mestom, što ima... Nemo toga ništa, oni su propasili Banju, uh-huh. da mene sramota kako lažu i pričaju za Banju, da Banja ima vod, da Banja ima ono, da Banja onako, da Banja onako. Čisto su laži, hotel Merkur nama Banjčanima, koji su penzioneri, izgradili zgradu, oni nama naplaćuju. Ja imam 70 godina, bre. I u Beogradu, u Beogradu 65 godina, to vi bolje znate, bližnice Beograda, da u Beogradu u gradskom saobraćaju preko 65 godina ima propust, pa ima propust ovde, pa propust ovde, pa donaciju njihove porodilje, pa ovo, pa ovo. Kod nas ništa nema od toga. Jeste. Tačno su lepo rekli, što južnije, to tužnije. Upravo tako. Eto. Gospodin Travica, ja vam se, Dragoslave, zahvaljujem. Bio sam u Smederskoj Palanki, nameravam da dođem sa sinom, kad budem došao. Baš. Pokušat ću da vam se javim da. I želeo bi da se vidim sa vama u ovakvu privatnom životu. Važi, obavezno. Nema šta da pokušate, to morate da uradite.
Eto. Pa ja ću da dođem, ja sam bio i u Boši, aha, u Srbom Julu, i bio sam svud u Velikoj Plani, aha, sve to poznajem. E, super. Ajde te, išao sam, preko Markovca, išao sam i ovamo ka Čumićima pa desno. Važi, kad dođete da se malo podsjetimo tih dana. Važi, ja bi vas pozdravljam vaš puno i vaše radnike. Hvala. Sve su to dobri organizatori, kamo sreće da ima više takvih televizija, pa bi se malo neko preuspitao zašto radi ovako, zašto onako. Ovako mi obični građani smo nemoćni. Da, da. Dobro, lepo je Piroćarac nazvao ovo dok sam ja radio malo ovde na ulici, ga nazvao je ulični parlament koji bolje izgleda, funkcioniše od onog tamo u onoj lepoj zgradi u Skupštini u Beogradu. Pa evo, ja ću da vam ispričam za televiziju, evo ukratko, za televiziju Vrnjačke Banje. Aha. Oni pripadaju skupštini opštine i oni ne smeju da postave, da dovedu tamo predsjednika opštine, predsjednike ovih nekih stranaka i da postave telefon. Građani pitaju i da mi pitamo da oni vide probleme. Da. Međutim, oni ne smeju to da urade i što kažu, svaki čuva sebe i to ti je to. A to ti je to. Ja ne znam, Boga mi, umjesto predsjednik da neguje jednu emisiju koja će da mu tačno ko na dlanu kaže u toj ulici nema to, u toj ulici nema to, nije čisto, nije to, i sebi imao na jednom mestu. Sedi u kancelariji i vidi tačno šta mu fali u gradu i kako, i tako ide i rešava probleme. Međutim, neće. Evo, ja ću kratko da vam kažem, ja sam radio referent saobraćaja, ja sam bio. Mene su izgradili kancelariju kao na tornju, gde sam mogao da vidim vozač kad mi je izašao, kad mi je došao, kad je otišao za gorivo i koji je došao, i ako treba ponovo da ga vratim na turu, ja ponovo vidim koji je prvi došao na ove kratke ture do Kupeta Čačka i ovo, mogu, ako ima posla, ja. Mene, to se firma trudila, a moju firmu i danas dan hvalim, ali u zalud prodali je. I kad sam ja pitao kada naše rukovodstvo, zašto mi prodajemo firmu ako je kaže mora se proda, dobro, ako mora da se proda, zašto nije ostavljen, napravljen ugovor da ostanu onaj broj radnika, nas je malo 170, 67, 8, tu se mijenjalo. Na kraju je bilo zadnja informacija koju sam ja imao, 28 radnika. Da. Ja kažem, što ne napravite da zadrži sve radnike? Pa kaže, neće da kupe. Pa ako neće da kupi, mi super poslujemo i ne treba ni da prodavati. Pa si. Zakon u kojoj ramu krava daje dosta mleka, neće da prodavati. Jeste, jeste. Hvala što ste se javili. Do viđenja. Pozdrav. I prijatno. Sve najbolje. Pozdravljam vas i vašu porodicu. Također. I čak vaše rođake. Hvala lijepo. Vidim da ste vi jako disciplinovan čovjek i da nisam Bog da presuđujem, da kažem da su pametni, među pametnijim smo. Hvala lijepo, hvala. Hvala, prijatno. Evo. Eto. Nema ko, nemam oca, nemam majku, umrli su, nema ko da me pohvali. Eto. Ali eto, stiglo iz Vrnjačke Banje. 026 319 990, to smo mi, da čujemo gde idemo iz Vrnjačke Banje, gde sad idemo iz Vrnjačke Banje. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Je se čuje glas Srbije na vašoj televiziji? Čuje se glas Srbije. Evo, sad smo bili u Vrnjačkoj Banji, a sad idemo u Pančevo. Pančevo, tako je, vaš stari. Pančevo, da vidimo. Bivši gledalci i slušalci. Jeste, jeste, sve jedno. Glavno, ne možemo da vas dobijemo. Tačno, zvali su svi oni koji, eto,
i oni stari ispozdravljali su sve redom jedan drugoga, tako da znate da svi pitaju svima. Jeste, pitaju za vaše zdravlje i eto tako. Eto kako zdravlje, vidite da ko mačka osjećam da će da zaladi. E da, Boga mi. Primetorolog. Krvni sudovi, srce, to sve čovjek osjeća. Jeste, jeste, kako da ne. Zato i kažem, provodim pored televizije i gledam i upućen sam. Evo, Travice, da vam kažem i gledalcima vašim. Da. Pričalo se puno pre nove godine, tražili su dokumente da se povuku tužbe ako je neko imao, da se poveže radni staž prvo penzionerima. Znači oni koji su u penziji 3-4 godine. Zvao sam PIO fond. Sleže ramenima, kaže kad će to, ne znamo, kaže ništa, kad budemo dobili bit će to obavešteni. Pa reko, zar nije interes države da reši ovo moje, jer će biti, ću ja trebati neki dinar da dobijem kao oštećeni penzioner sa malom penzijom. Znači, otprilike njih to ne interesuje, 50-50, povezan staž, a ni dinara neću dobijem. Pa što vi mislite da je to... Tako nešto pripremaju. Da će te tri godine da utiču nešto na visinu vaše penzije. Da, ona meni kaže, neće, kaže, nećete, kaže, dobiti, kaže, ipak vi, kaže, imate 32 godine. Da. A nisu vam uplatili, kaže, firma je uplatila 2 godine, ova što se likvidirala sad, ali u restrukturiranju. Ona će se rešiti tek u maju, kao... 500 preduzeća nije rešeno, razumete? Da. Radnici su dobili te opremnine i ćao Miki. Ma nema, ima da bude onako kako su rekli. Biće 22.000 ili najveće ono i to je to. Mi smo potpisali na 21.500, morali smo. Jer ovo što ste zarađivali 30.000, 28, sve to puj pike ne važi. Još ako vam kažem da je recimo u zadnjih 14 meseci i one pre 3 godine, radnicima uzeto, recimo staklare, 180 radnika uzeto je na brzinu 30 miliona dinara. Ja sam to preračunao, to je 10 stanova otprilike. Razumete? Da. Ko će to nam, odnosno njima i nama da vrati? Znači država uzima odmah, a nema da, kad treba da plati nešto, nema je nigde. Jasno. Tako da ovi jako manipulišu i ja njima ne verujem, Travice, da vam kažem, i evo, sad je, pričaju kako je u Evropi, kako im se sviđa u Evropi neki zakon i ovo. Da vam kažem, ove reklame, vina, rakije, proizvodnje, cigarete se ne reklamiraju. Ma ne, ali zakonom je zabranjeno reklamiranje vina i piva. A mene briga kako on proizvodi vino, to je stvar industrije, to je stvar proizvodnje. To može u kontekstu privreda, a ne da se toliko, ipak se tu provlači vino. Kao kad bi ja sad kod vas pričao, nećemo reklamirati moju firmu, razumete? Pa normalno. Na taj način kako ja proizvodim. Onda gledalci da obrate pažnju. Ja sam volao ponekad da kupim, kažem, mala penzija, pa kupim tu tunjevinu, znate? Da. Kad vidim ono 115 dinara, ono smanjena gramaža. Pa da. I čokolada isto nije više 100 grama nego 80 grama. Dve takve sardine su 230 dinara, ja za 230 dinara skoro pola kilo mesta moj ono... Jest. Više od pola kilo. Pa više od toga. I naprim dve pljeskavice, ako mi je baš želja, pa neki umrem. Jest. Razumete? Dačno. Ovo su opasni manipulanti i na tržištu kupi patike 7-8 miliona, one se raspadnu. Onda imaš probleme da li da ih vrati, da li da zamene. Ne, ceo kontingent vrati natrag. E, a u svemu tome država gleda samo svoj interes. Pravo se ludi kao ovaj, ne možeš ti, pa znaš ti kakva je naša patika bila nekada što smo mi proizvodili. Trajala je godinu i po dana bez problema i po kiši. Nije bilo selektivno, ovo jeste za kišu, ovo nije za kišu. Da pišu, da. Da pišu u deklaraciji, nije za kišu. A ukida naš proizvod nego iz Evrope i koje kakvih zemalja, razumete? E sad drugo nešto, Travice, sećamo se, bilo je lepo, a to je danas, ne moramo da idemo nigde po Evropi, recimo, ajde uzemo Zagreb. Mnogi su od nas bili ili služili armiju u Zagrebu. Ja, evo ja. Evo, recimo, Pljeme još postoji, da vam kažem. Da. Pljeme je restoran društvene ishrane, kao što nekad bila kasina u Beogradu. Ja sam pitao ljude koji su došli sad ovde, tablica, šahovnica, normalno, da su Srbi ili su Hrvati, postoji Pljeme, da vam kažem. Nikakav zakon nije mogao da ugasi Pljeme. Restoran društvene ishrane, znači dođete u Beograd, možete da ručate kuvanu hranu, na kraju torta, sok, što god hoćete. To govori o standardu.
standardu, da vam kažem. To govori o standardu, jeste tu, i to je beneficirana hrana. To je sve beneficirano, da vam kažem. Da, da. To država i opština beneficiraju, da mogu oni najsiromašniji da uđu, da uzmu pasulj, da uzmu čorbu, razumete, da kupe u Beorodu i da obavljaju dalje i dalje poslove, da idu kod lekara i tako dalje. A što ba, bio je i pire sa Bečkom, bio je punjena paprika, bilo je ovo, kako, bilo je sad? Uzimam opet Zagreb. Yeah. Vi znate da blizu zgrade Sabora Hrvatske postoje one kafane pod stare krovove. Aha. Znači, kafana kod njih, jedno je gostiona, jedno je kafić. Kafana mora da ima svoj standard po izgledu, po gabaritu, po visini, po dužini, po broju stolova. Mora znači da izgleda na kafanu. Mora da izgleda i da ima toplinu. Da li me razumete, jedne kafane? Idite u Nemačku da vidite kako su kafane. Jasno. Ovi manipulanti uzivaju nešto iz Evrope. Neka odu u Düsseldorf, neka odu u Kjeln, neka odu u Dijon, Francuska. Vidjet će kako postoje kafane. Oni će sada shvate da to nama predstave kako je tamo drugi standard. Da. Da razumete? Jasno. Oni će nama da predstave kako oni mogu, mi ne mogu. Uh-huh. Mi ne možemo. Na hoteli, zašto recimo kažu samo hoteli po Beoradu i po centrima, zašto su pogašeni hoteli i čekaju kupci i ne znam, to se to rešava već godinama, znači tu se duguje radnicima, konobarima, čeka se da umru, razumete? To se reje od Veole, hotel Tamišvić, 10-12 godina, čami prazan. Kafane kao kafane, da vam kažem, one treba da postoje pod zaštitom države. Svaki grad po meni treba da ima 4-5 kafana. Treba bi da ima. Bez obzira na standard, da to bude i beneficirano s neke strane. Jer tu se odvija neki život, razumete? To je kultura. Yes. To je kultura jednog naroda. Da li gledate Bugarsku, da li gledate Mađarsku ili Hrvatsku, uglavnom kod nas sve to se podaštava time zato što je država devastirana, sve je slabo i tako dalje. Znači, treba da bude pod zaštitom države. Jeste vi slažete sad? Da, kako da ne. To je za narod, to je za advokata, to je i za lekara. Kafana je uvek bila nešto neprocenjivo za jedan grad, za jedno selo. I hoću da kažem da su ovo najveći manipulanti što može da ugase život jednog naroda. Jasne. Oni gase nama život. Nisam bio ni alkoholičar, pogotovo pušio jesam, oslabilo srce, oslabilo sve, to je i geneza, to je sve moguće, i zatrovan vazduh, i stresovi, i rad 32 godine, i izgoreo sam, sagoreo, ja sam nekad u majicu se skinuo po ovoj hladnoći. Da. Majicu. A to je bilo, to i lekari kažu, gospodine, to je bilo, vi se niste to, i to je to. Da. I sad nemam nikakvu ja zaštitu. Ja platim posljednji dinar za taksi po onom mrazu, 2 kilometra do bolnice. Kad dođu tamo, neki pacijenti kaže, ne radi lekara, drugi ne može da vas pregleda. I ono je normalno da vadi oružje. Razumete? Jer je dao posljednji dinar za taksi, srčani bolesnik. Nije možda psihički, možda ima i dijagnozu. Ali pokazuje znake velike nervoze da bi nekog udavio tamo. Pa jest. I onda se čude zašto se ovo tako dešava. Sve što se dešava. Mi smo, da vam kažem, mi bit ćemo najveći odgovornost. Ja sad zamišljam neku drugu vladu za 4 godine. Pa opet neku grupu navijača te vlade. A šta ćemo s ovom vladom? Da li ima neke odgovornosti za budućnost? Ikada više. Razumete? Da. Uvijek svaka vlada ima navijače. Sad su dobri ovi, uva. Sad su dobri uva, a kad ih sastavite niko nije valjao, oni nisu ništa valjali. Ne. A ja kažem povećao, kaže povećao penziju. Koliko je on povećao penziju? Pa on ništa nije povećao penziju, naročito da su ovi ljudi ostali. Pa da, ali naravučenije je da poslanik i ministar ne mogu da budu poltroni i ulizice, nego moraju da budu ljudi sposobni i kvalitetni ljudi. Pa evo gledam ovu novu godinu, kažu, mnogi su, kaže, priznali su, mnogi su proveli kući, kod kuće. Da. A normalno ne treba da bude gologuzan da stoji tamo, treba da ima i zdravlje da stoji na onu hladnoću, nekad se proslavilo, neka prikažu malo, ne samo kroz pozorište u kući i tako te kamion živi, te serije, neka prikažu malo život naroda onda.
kako je bilo. Ipak je bilo da se pojede i plaćao se i porez, plaćalo se sve. Ma kako nije. Normalno narod je to plaćao. I debela svinja i prase za Božić i evo gledam... Pričaju kako je u Evropi. Da. A ono što je u Evropi, oni poštuju. Oni dalje poštuju tradiciju i sve. Idite u Dansku, idite Kopenhagen, gde god hoćete, vidjet ćete nasmejana lica. S posla ide, neće da kuva ručak tamo i ne kuva. Ja. Imaju neki standard, ovo je devastirano sve. Ovo je I ovo što ste rekli, u jednom nacionalnom restoranu u Švajcarskoj ili ne znam gde, pa znate kako se tu, to je savršenstvo prvo pripreme. Pa kako vas dočekaju. Kultura njihova. Jeste. Oni ne daju da ta bandera bude oljuštena, oni ofarbaju, ona stara klupa ofarbana. Onaj tramvaj, ono sve. Dakle, pričam i o našim nekim nedostacima. Ali hoću da vam kažem, da ovi sada što vladaju, što okreću, da niko nije valjao pre, ranije, da su oni Bogom dati, da oni sad budu ne znam koliko. Da. Mi smo sami odgovorni. To je isto, podsjeća me na ono kao posle 45. što vlast nije dozvoljavala da vidimo slike starog Beograda i to, pa smo mislili eto da Beograd je išto, međutim počele posle da se odjednom pojavljuju te slike kako je stari Beograd izgledao i onda smo shvatili da sve zgrade koje su napravljene u Beogradu u stvari, a dobre i kvalitete. Da vam samo podsjetim. Da. Tamiš gde je snimena ovaj Balkan Express. Da, Express, da. Ja sam tu pecao. Da. Alje od toga. Dobro do remonta skroz gore. Da. To nisam mogao da pecam od glisera, od čamaca. Sada je to već 20 godina sve mrtvo. Nema, da vam kažem, nema ničega, nema pecaroša, nema života. Jasno. Nema života. I mene nervira to što mi nemamo, nego što nas ovi obrlate mozak, da okrenem stvar na gej paradu, na neke gluposti, bre, da mi bre ispiraju mozak privatnim razgovorima na televiziji. I platiš toliko policiju za taj dan, da posle moraš eto da im daješ 30-40 hiljada dodatno. Policija kad vidi da nema para, on neće ni da ide. Pa ne, ali taj... Sada da kaže, tamo se krade, slušajte sad ovo. Ja sam prijavio, tamo se krade. Kako se vi zovete da dođete vi? Ama čoveče, što imam da dođem ja, te upućujem tamo, pošalji patroli, zatići ćeš krađu. Jasno. Zoveš inspekciju rada, ovaj utvi radi 5 dana, evo sad ne radi 5-6 dana, osjetio tvrdo, a onda nastavlja opet 3 smere. Da. I plaća ih na ruke. Plaća radnike na ruke, ne kroz banku. Da. A to je i onda privatizacija. Zar tako mi forsiramo privatizaciju i privatnike? Da se obogate. Za jednog mladog ne platimo 2 godine, godinu i 9 meseci mu ne platimo staž. U oktobru ga prijavi, u decembru kaže, će zaradi za 21 ljudi, kaže, ovo ne dolazi ovdje, kaže, bre. Pa ja plaćam, kaže, 10 je za stan. Kako da živim sa 12.000? Jeste, jeste. Evo, ajde da... Pošto je pred kraj da damo još nekome malo važi. Nije ovo dobro i dugo traje i manipulacije svega i od bankara i od svih pravnika i mislim ovo treba da se pojavi opozicija, treba nevladine organizacije da budu da zaštite međunarodnom konvencijom i svim standardima građane koji su sa malim primanjima i penzioneri i tako dalje. Prijetno ljudi. Hvala, prijetno, evo. Konkretno što kaže čovek, mora da se postavi sve na svoje mesto. Dao se ti privatnih, društvenih, to je nebitno. Nemoj da zamajavamo sad narod, ovo mora da bude ovako, mora da onako. Malo čas smo čuli, kako može televizija Vrnjačka Banja da bude opštinska kad više nema opštinske? Ali može, evo, i Studio B do juče je bio i navodno prodat, ja ne zna se nikome ni šta. Halo? Halo? Alo, da živi, tavariš Patin. Neka živi, svako pa i on. Alo, eto, čovjek imao samo zadatak da kaže živao drug Putin, eto. Pa nek živi, nego šta će. Ali, da živimo i mi malo. Ne samo on. Ovo je dobro, nema veze. 026-319-990, to smo mi. Televizija Dević,
pa televizija Kuršumlija, pa radija. Čuli ste, čovjek samo sluša radio Kuršumlija. Halo? Dobro jutro i svećeni praznici. E, dobar dan i... Dobar dan, ajde, dobar dan. Nema veze, ma nemamo, da ne zovete možda iz Crne Gore? Ne, iz okoline Aleksinca. Odakle zovete? Iz okoline Aleksinca. A, Aleksinac, pa dobro. Šta ima novo? Nema ništa, ja sam već jedno par puta zvao isto. Ako? Nešto smo pričali. Aha, aha. A hoću malo da... Kako bi ovu državu da mi sredimo? Ajde, odakle da krenemo? Odakle da krenemo? Da krenemo. Ja prvo od skupštine da 150 poslanika sklonimo. Dobro. Dovoljno je 100 poslanika. Aha. Ukrajina 10 puta veća od nas, ona ima 100 poslanika, aha, a mi, šta smo mi? A da li mi moramo da zadovoljimo stranačke drugove? Da, Bog, i oko njih on je. Jeste, kaže. On brino, kaže, tamo kad su izbori bili, pa je brino da kutije tamo neko ne stavi listić koji ne treba, pa je brino za ovo, pa je sad mora da ga nagradimo. Da. To je jedno. A drugo, ne znam da ste čuli, znate sigurno Erdogan kad je dolazio u Prištinu, ono. Aha. Da. A kad je napomenuo, Priština je Turska, to je, ili Turska je isto Priština i tako u tom smislu. Da. A sad se tu nešto pojavljuje, ja imam jednog druga u Sarajevu. Zajedno smo služili vojsku i tako, tamo sam i služio. Igman mi je poznat tamo sa terenima i tome slično. Tamo se kupuju placevi, sve ovi iz Emirata, šejici kupuju placeve, i to već parcelišu i to se tamo pravi čudo. I pitaj Boga šta će da bude, a navodno prave se i kampovi za muđahedine. To mi je ono onako, mislim, čisto govori čovjek. Onako usput kao, a? A bome, da. Kampovi za muđahedine i oni će da služe tim šejicima da ko nije podoban, oni da ga likvidiraju i to mi slično. Znači, to mora malo da povedemo račune o tom islamu koji se širi. A samo hoću da vam napomenem ovo. Taj Beograd na vodi, jer je referendum neki bio o tome, da li je neko pitan o tome? Pa nije, to je gradska, vidite to, to je gradska stvar, ali sa republičkim, kako da kažem, aminom. Da. Znači, to kad kažemo Beograd ne vodi, trebalo bi, znači, Beograd da odlučuje o tome, tako? Da. Vidite, Siniša Mali je tamo, ali uz amin premijera i verovatno to što će da se gradi, što će onaj čovjek tamo iz Emirata da da pare, to mora preko premijera, znate? Da. Tako da... Ajde onda da i bude i Niš na vodi. Ajde Prokuplje na vodi. Jeste. Ali može sve to tako? Sve može. Može. A što kaže onaj, pa pravimo most, nema reku, ma ćemo i reku da nabavimo, nema problema. Pandan onom, kao decu, nemate decu, pa i decu ćemo napraviti. Pa i decu ćemo da napravimo, samo da... Da uspe... Znate šta, gospodin Dragoslav? Da. Teo sam da svi ovi što se javljaju, mislim, jer vi to imate evidenciju. Da. Sve ti automatski da uđu u 6. oktobar. Jel može tako? Pa što da nema, pa dobro, ne zavisi to od mene. Pa da. Evo, dobar predlog za gosim Vitu i za gosim Slovu. Da. I evo, za Jankovića. Da. Jer gledajte, ja sam svoje vremeno, tamo ja sam ovde u selu, a svoje vremeno sam živeo u Nišu, tamo sam radio, svirao sam, dobro, nije važno. Da. I u penziji tako otišao. Ali tamo sam lupao u najveće šerpe, lonce i ono. Znate, ono tako. Da. Sad sam se mnogo razočarao kad se Tadić zagrlio sa Dačićem, onda me je nešto preseklo preko pola. I gotovo. Nije. Pa evo i sad isto, te ne valja Čeda, te ne valja, a oni se sastaju samo da bi oni došli na vlast. Samo da bi oni opet došli, pa bio je i ministar, pa bio je i ovo, pa bio je i predsednik, i opet mu to sve malo bio i ništa nije, i sad ponovo sve, ajde narode, glasaj mene, ovi ne valjaju, pa to je stvarno... Znate šta, ja imam predlog jednog poljoprivrednika sa visokom spremom, koji zna i neki jezik i tako, koji je
proputovao malo. E, taj da bude. Taj da bude. A koji se vratio na selo, silom prilika. E, taj bi mogao da bude kandidat. A dobro, evo, evo, sve, što kažu ono, sve je u opciji. Eto tako. Šta još vi radite? Ništa drugo, ja grejem se malo, imam neke ovce, čuvam. Čisto zanimanje i tako. Ovako, fino, fino. E, da. E, dobro. E, hvala vam puno i izvinite na ovom malo vremenu. Hvala što ste se vi javili, sve najbolje. Takođe. Prijatno, prijatno, prijatno. Evo, čuli ste kako to izgleda u Aleksincu, okolina Aleksinca. Odavno ima, postoji jedan predlog, to da bi svaki dobar domaćin iz sela bio bolji predsednik opštine jedne nego što su ovi sada. Kod njega bi se znalo sve šta je, kad, šta, kad je doručak, kad je ručak, kad je večera. Mislim, normalno govorimo o dobu dana. Halo? Dobar dan. Dobar dan. Poštovanje. E, takođe. Odakle vi? Isto okolina Aleksinca. A, isto. E, boga mi, alal vera. Ajde da čujemo. Šta im... Sada ovako, znate šta, imenjete. Recite. Da vam kažem nešto. Sve mi je drago i draže kad vidim sve iste ljude, iste face, svi nam obećavaju, a dobro, to je manje. Da. No, a nego, a plašim se, šta ako gospodin Krkobabić ostane bez posla. Neće. Jer je on svog sina Stefana sa 27 godina uspeo da ugura da bude potpredsednik Privredne komore Beograda. Zamislite vi, koja je to familija, ja mislim da bi oni trebali da se što više razmnože, takvi ljudi Srbiji trebaju. Eto, ja ne znam da se vi slažete za to, ne, što je za Tina Stepana Krkobabića, da, da, najmlađeg. Ali neće on da ostane bez posla, on ima valjda invalidsku penziju. Ne, dobro, on ima. On ima, tako da neće... Ali njegov sin Stepan. Ali sin, kažem, drugo je sin. Ali vi ste rekli da neće da ostane možda ovaj Krkobabić sada. E, pa bez dobro, da ne bi ostao bez pare, on je direktor pošte. Jeste, jeste. To čoveku svaka čast, mislim, hvala mu, vera, nemam reći. Da. A i uspeo je, toliko je sposoban, da je uspeo i sina da ugura. E sad još nešto. A i on je uguran. Ja se izvinjavam, prvi put se javim, ali ću malo češće, pošto da vam kažem samo pravo. Pratim vašu televiziju i baš mi je drago da čujem ovakve komentare sad. Neko ovako, neko ovako, ne bi to da li meni to odgovara u komentari. Sigurno, sigurno. I da vam kažem još nešto. Čikavelja naš, Ilić, on je počeo 5. oktobra da rastura kamione, avione, tude bruke, zati sami šta je bilo na putu. E sad, u ime naroda, on je ispred DOS-a, ili već kako beše, ja se i ne sećam više, on je prešao kod Koštunice. Dok je Koštunica bio upotrebljiv, on je bio kod njega. Kad Koštunica nije bio upotrebljiv, onda je on prešao kod Vučića. Ne, glavno... I evo ga, da vam kažem, mnogo nam je bolje kako je Velja postao ministar. I stalno vidim ga na televiziju, premda beše mi ga žao kad ga guraš ovdje, kad se zaglavi u onu šljaku. Beše mi ga žao, ali stvarno ministar, ko je žrtva. Njegov brat isto. Da. Brat mu isto u penziji. Ali je mučenik. Ja stvarno, ali nemam reći, a kažem vam, samo se bojim Krkobabići da ne ostanu mučenici, jadni, gladni, žedni, e to mi je, to mi je najveća briga, pa ne bitno mi kako narod živi, neka živi, nije bitno, nego da samo bih rekao ovom Vučiću. A, dobre, gospodine Vučiću, razbasaj to sve oko tebe, to sve što ti se muva, da bi dobio neku vlast. Muka mi je više da gledam mi Krkobabića. Krkobabića, do duše, sad ga ne vidim, pošto čovek malo, a to ni bahatom bi novinare, pošto novinari ne smeju ni da ga pozovu. A nije naletao na pravog. Nije naletao na pravog. Evo, baš to, baš to, pa nije udario na onaj nos. Je. E, baš tako. Hvala vam, gospodine imenjače. Ne smem ni da se predstavljam. Da. Nema veze. Ja vas pozdravljam i pratim vašu televiziju. Hvala vam puno da ste živi i zdravi i da pratite još mnogo dugo. Hvala lepo, ali nema bez vas ništa. Ništa bez vas. Prijatno. Evo, čuli ste, poštovani gledalci. Ajde čujemo još jednog što kaže da nikad
Nikad nije dosta, ali evo, dobro, ako ima još neko da nam se javi, 026-319-990, eto, to smo mi, Boga mi danas bilo lepo, lepo, Aleksin se ovako probudio u podne, dobro je, ajde da čujemo. Halo? Da, dobar dan. Bisto se javi. Ej, el jeste? evo i mene, pa ne. Eko, šta ima novo? Slušaj vas malo rade ovde, jao. Niste me zaboravili, valjda. Ma, gde sam vas zaboravio? Pitali jutro za vas. ja nisam nekoliko dana slušao, pa sad slušam naš parlament. Kako rekao ste, ulični parlament? Ulični, to, jao, piroćanac dao naziv dok smo na ulici. Sad smo parlament. Da. Upravo pravi naziv taj, a ja bih ga nazvao pravi narodni parlament. Jasno, ja. Da. Ja vidim uporno vi insistirate koga, novi, koga. Jeste. Pa to smo, upravo je ova ideja po meni, koliko sam ja razmišljao, ova ideja za jednu novu vrstu demokratije koju treba formirati u Srbiji. Jasno. Ja sam slučajno sam čitao negde tu ideju i sve u ovoj sada eri tehnologije i eri svih ovih kompjutera i svih ovih čuda i sve. Pa zar nije, evo ovako, dajmo ja narodni parlament, ne mora da biramo. Ja gledam, sve su ovo divni ljudi. Samo ja gledam šta se sad ovde radi. Ovde se luta, ono sam ja rekao, tražimo ono svetlo na kraju tunela, to je. Da. Ja bih rekao sada da ga mi tražimo i sada tu je sad ono, kad sam ja rekao, sukupljavamo mišljenja i argumente ovde, ajde, izađemo na sto od argumente sve. Je, znate šta? Sada gledam Todora kako se koriguje, pa gledamo ovoga, pa sve ovo, pa Ika je monarkista, a upravo je to narod i to je taj parlament, to je ono što nama trebalo. I na kraju bolje da pogreši čovek koji nikada nije bio, nego da ovi... Ali verujte, ovde, koliko ja gledam, neko se na nekog ljuti i samo mi je žao, nemoj da neko nekog vređa, verujte mi. Jer mi smo svi u istom košu. I sada nemoj, ako je neko iznos svoje argumente, nemoj da se neko ljuti. To je ono sam ja rekao za ono gospodine za Aleksandrovca, nemoj da vređaš ti moju veru. Ako ti si ateista, nemoj da vređaš ti moju, znate. Znači, nemoj da se vređamo, budimo ono što, ovi što ona ploskula, budimo parlamentarni, kaže ono. Jeste. Ali, znači, saslušamo svakoga, kad svako iznese, verujte mi, tu će izaći rešenje. Svako neka iznese šta ga tišti, šta ga muči, šta, i upravo je tu rešenje, znači to je. I to je ono što nama treba, ono što ja kažem, zašto plaćamo na ovu televiziju ovamo? Oni puste one nameštene, one pozive nameštene, tamo znate kako to rade, oni filter njihovi to. Ali ove argumente, to meni treba ovaj narod, jer ja sada ne mogu da promenim, recimo, onog seljaka u okolina Aleksinca, ali on je moj, on je Srbin. Jasno. Ali verujte mi, on je 1000 puta vredniji nego taj Vučić. Ma sigurno. To vam ja garantam za ovu državu Srbiju. Jasno. Znači, on kaže meni da radi 25 sati dnevno. A ja vam tvrdim da su se svi napatirali da više ne znaju više ni račune gde im sija drži pare po svetu. Niti idu, pa kako kad čim ne zna pošto je nešto u prodavnici, znači da nije... Da, evo, verujte mi, vi uporno insistirate novi, a u stvari nema novi, mi smo tu. Mi samo ne možda dođemo do izražaja, a mi smo svi tu, ne, i samo ono, ja gledam sad kako teče, ono sam ja rekao prvu revoluciju u glavi. Jasno. Prva revolucija ta u glavi sada. To je, ja vidim, evo gledam Todora, gledam svega, ne, i svih ovi što pričaju, sve su upravljanja mišljenja, ali ono, samo bi Todoru jedno rekao, molim te, uzmi samo, evo, protokol sivosih mudraca, pročitaj, uzmi knjigu od Johna Perkinsa, Ekonomski ubica. Kako deluje NATO, kako deluje CIA, kako deluje Zapad i kako deluju Rothschildi, Rockefelleri i kako deluju i Soros sada i kako trpa izbeglice sada. I samo jedno moram da mu kažem, da bi jednom uvek sam, znači, za moju državu, za moju otadžbinu, za koju sam i ratovao i sve, ali pričao sam to sve, ne želim da se ponavljam, znači, samo neka uzme to, nek pročita. I ne želim da se ponavljam, ono da razjasnimo oko toga za večito, znači, šta nam rade. Da. Jer oni su... Oni štampaju euro, oni štampaju dolar, oni količinu novca, sad evo, čisto ekonomski sad pravzimo da pričamo, količinu novca u opticaju, bilo dolar, bilo euro, oni potpuno, znači, diriguju sa time. Oni, banke su, sve vodeće banke su njihove.
Najveće krađe su ovde, upravo preko banaka. Znači, znam, pričao sam već kad je Ročnid rekao da sve vlade ne zanimaju koje su, bitno da se one zadužuju kod mene. I da mi, znači mora, mi smo suđeni da radimo za kamate njihove. Prošle godine je bilo 1.300.000.000 evra, ove godine 1.500.000.000 evra mora damo kamate. I novi 5.000.000.000 evra se zadužimo. A pri tome, samo bi ga pitao komu je prijatelj, da li onaj koji mu puni zemlju sa GM hranom, koji mu puni zemlju sa aditivima, koji mu uveo potpuni monopole tamo, jer guše naše seljaka i sa mlekom, i sa sirom, i sa belim lukom i pasuljem, sa svim onim što mi možemo mora da izvezemo zdrave hrane organske. Jest. I ono što ja pričam, organska hrana. Zazan je bilo sa svinjama ono. Da. Znači i svinje i ko, nemoj da mi priča žiža ovaj iz Alencica, da koze ono. Znači u jurištu je Dinki izdao 10.000 evra samo po radniku. To su 100 koze za 10.000 evra. Da. Pa sa 100 koze on možda plati 2 radnika da rade. Tačno. Vi ste ja sam očekivao, znači vi mu predlažete, pa 2 radnika zaposlite, pa ono, a vama predlaže 10 koze, dosta da radite, a sad ne možemo sa 100. Da. Znači, a ne mora me zezda, evo kod Čikaslavka non stop idu emisije o poljoprivredi, non stop idu sve ono. I evo ljudi, kozari prelaze na kozari, naša budućnost je upravo u tome, u zdravoj hrani organskoj. I o tome pričam, to je čisto, znači, pariranje njima sa njihovim GMO. Evo, rekao sam, znači, Sal Sucoket gore, Pionirovi kukuruzi, to je Monsantova kompanija. Evo non stop na kraljevičkoj televiziji ide Monsanto, ide non stop emisija o njima kako su ubili američke farmere. Kako su američki narod pretvorili u roblje. Ova gospođa malo pre iz Banja, dakle, pričala je kako Amerikanci su porobili Nemce. Nije tačno. Iluminati, masoni, to su ti Ročili i Rockefellerovi. Oni drže američki narod u pokornosti. I evropski narod sada pokoravaju. Evo sada, Merkelovu menjaju, a nemački narod se budi ponovo. Evo, Mariju Le Pen su uspeli da pobede, zato što su spojili Sarkozy i onoga, i sve. Evropski narodi mora da se oslobode od njih. Mi mora ovde da rešimo da li smo mi za Evropsku uniju, evo, posle 6. oktobar. Nemoj čekavita da mi priča o Evropskoj uniji. Ja hoću da sarađujem sa evropskim narodima, autentičnim, tradicionalnim. Ali Evropska unija, to je iluminatska tvorevina sa centrum u Briselu, isto kao što su oni sa centrum na Wall Streetu. Daj da razgraničimo jedno stvari. Znači, ovo čovečanstvo mora se oslobodi. Mora da budemo jasni. Jednom, znači, daj Todore izađi, daj da dođemo ovde kod vas. Evo, poneću zdravu hranu odavde da tu malo napadamo. Daj da se razjasnimo jednom ko vlada u ovim svetom, kako vlada, na koji način i kako da se oslobodimo. Jer evo, 15 godina smo kolonija. Sve vlade od 5. oktobra pa do sada bile su marionetske i bile su njihove vlade. Pa zar mislite sada da ćete izaberete nešto? I isto će on izabrati taj Vučić, on je kad je napustio Šešelja i kad je izdao Šešelja i sve, on je tada postao njihov čovjek. Dobro, evo. Mislim, glupo je sada, uvek pričamo nešto, ali daj da se jednom razjasnimo, da nađemo to svetlo na kraju tunela. Evo, opet ćemo pogrešiti, verujte. I da ne smemo da dozvolimo da Žiža napusti koze i da ode, da čuva tuđe koze. Ja sam vam pričao, ono je bio za mene najveći poraz što mogao, kad ste mu i rekli. Vi mu predlažete 2 radnika, a on kada je jedan za Švajcarsku. A deci sa 62 godine u Švajcarsku, prvo si pobegao sa Kosova. A te si pobegao, mislim, evo ja kažem, pun Kruševac je Kosovara koji su napustili svoje tapije. Jer glavna reč ovde u Srbiji je reč tapija. Jer šta zadnje u to protokol Sijonskog mudraca piše? Šta zadnje želimo da nam uzmo? Tapije nad zemljom. Znači, tapije, kako to rade? Znači, zadnja pobeda nad nama je oduzimanje zemlje seljacima i zdrave vode, odnosno, i pretvoriti ih u proletere. Kada budemo svi proletari i kada nas sateraju u gradove koji su zamislili kao modere konclogore, tada će nam rade sve šta god hoće. Evo, sada je zadnje idu, uzimaju prvu državnu zemlju, našu zemlju hoće sve da palože, je li tako? Preko dispariteta cena hoće da mi napustimo sve. Jer ne možda mi kaže neko da on neće 70% ovde krava, drže mali seljaci od 1 do 3 krave, je tako? 3 miliona hektara ovde u užnem području sebe drže mali seljaci od 5 do 10 hektara zemlje. I sada što on hoće? Hoće da mi te krave pobijemo sve i da mi nemamo krave. A ovamo u Kini vezuje ugovore da izvozimo jače meso. Sa Rusima, Rusi kažu dajte sira, dajte sve vaše. Znači, a neće onda da sve dok ne pobije nas male sve. Da. Znači, tek kad nas pobije sve, kad ostane zemlja pusta, onda će oni tu zemlju sve.
da krenu buldozerima, da dovedu vode, ali mi ćemo biti sklepci onda totalno. E, to im je ideja i neka cela Srbija to zna. Sada, znači, on je rekao, još ovaj mandat, do 20. godine, i on završava posao sad njima sve. On će njima završiti posao ovaj, ovaj naš izdajnik. Znači, tu je kraj, tu je sve. I nemoj da lutamo više, molim vas, evo, ajde, ajde da nađemo, ajde dođemo tu, ajde svi da dođemo u ovaj naš narodni parlament. Ali ovo je sada biti ili ne biti, jer nama 30.000 mladih sada ljudi odlaze, odlaze bežde u nezdravstvo. I 35.000 umije, mi gubimo 65.000 ljudi sada. Pored zemlji i vode, pa šta je najvažnije? Najvažniji su ljudi. Ako nema ljudi, znači ne staće mi zemlji i voda. Jesi. Znači, mi ćemo izgubiti ljude ovde, znači, ljudi nam masovno beže, ovo je kao kugara vlada ovde sad u Srbiji. A oni to i hoće. Što ona gospođa sa Novog Beograda kaže? Znači, sve je tu, Bog nam je sve dao. Ali one hoće, prošli put sam rekao, nas da oteraju upravo, jer mi smo za njih kilometarski faktor. Ne radi se sad o Rusima, uopšte se ne radi o Rusima, pa ko ne voli svoju otadžbinu ovde? Nego se radi o tome kako se odbraniti od napada, jer mi smo već kolonija 15 godine. Mi smo kolonizirani, kako ne shvata ovaj narod, smo mi kolonija. Iko shvati da je ovo kolonija, da živiš u koloniji sada. Kako ne možda shvati da je ovo kolonija sada. I da to telo što mu uzo, odmah ga dao za gorivo, za džubre, za sve, i pri tome to džubre veštačko što baca, taj Nemac što ga izmislio, ono kiseli zemljište, on se odrekao to pronalaska. A ima nova biođubriva i nova organska đubriva gdje treba da pređemo i da upravo, jer najskuplja hrana će biti organska hrana. I naša budućnost je upravo u tome. A za to, a zemlja nam nije uopšte, uopšte nije još zatrovana, još je naša zemlja dobra. Evo, gosim Rade. Sada što je hektar zemlje u Holandiji. Da. A mi sad, naša zemlja, naša deca beže sa te zemlje. Gde beže? Ovo i Žiža kaže, bežimo u Švajcarsku. A taj svoj starac bi platio 80.000 evra ta zemlja ko njega da je ta zemlja. Pa dajte ljudi da stvorimo Švajcarsku ovde, bre. Dajte da stvorimo Holandiju ovde, bre. Pa imamo sve uslove, sve nam Bog dao, bre. Samo, daj pamet malo da vratimo. To je ono što gospodin Petković kaže. Nemojte mi priča Evropska unija. Ja hoću Švedsku, ali švedski narod samostalan koji se oslobodio od iluminata. O tome se radi. Nemci ide, kaže ova gospođa, koje baze vladaju? Nemci su još okupirani, nemački narod je okupiran. Pa ne bi Hitler onoliko Jevreja pobio onda. Zašto ih ubio? Vidio je šta je to. Oni, da ne pišem istoriju od Krista kako vladaju svetom, kako žele da vlade svetom. I da, ako jedno ne shvatimo da je ovo u pitanju koloniziranje, ništa nije slučajno, ovi izbeglice isto. Namerno šalju Evropi 730 miliona, hoće da nas izmeleze, rekao sam to. I samo jedna nacija mora da postoji, a to je konzument. I to konzument njihove GM hrane i njihovih otrova. I mi ćemo biti samo, neće više biti država, neće više biti narod, neće više biti Srbi, neće. Samo će biti jedna nacija konzument i jedan jazik, to je engleski. I ništa više. Ne. Ako to ne veruje, ako ne, evo dolazimo kod vas da se tu razjasnimo. Donećemo sve, sve informacije, sve će ono. A da se samo jednom da razjasnimo, da vidimo gde idemo. Samo to da vidimo gde je to svetlo na kraju tunela, ništa više. I da mi Ika objasni da li možemo bez sistema S-300. Ili bez, kako Iran, što više Irane napadaju kad ima atomsku bombu. Zašto Severnu Koreju napadaju kad kaže sve su okrenuto na Izrael? Zašto? Ja sam protiv oružja, uvek protiv rata, protiv svega. Ali mi ne možda se odbranimo, ljudi. Kako da se odbranimo? Ja ne znam. Evo, ono mad je ovo, Rogozin dolazio. Da ste imali S-300, da su nam dali, ne bi smeli avioni nikoli da polete. I ko je za rat? Pa upravo to sprečava rat. Ajde, idemo sa svima. Pa ne može sa svima, ljudi. Jao, majko. Što kaže ono... Izvinite, gospodine Travica, da, ovaj, malo sam emotivan. Nema veze. Što kaže ono, bolje da imamo i S-300 i oni neka kupe rakete šta hoće, a i da jedan od drugoga strahujemo, ali da živimo u miru. Gospodine Travica, da, ja vidim, vi ste upravo protiv rata, pa da, ko je, ja sam bio u ratu. Da. Ko je normalan za rat, ko je normalan za nešto? Ja sam samo za slobodu, samo da se oslobodimo, gospodine Travica. Da. Ali, kaže ravnoteža straha. Pa dajmo da vidimo kako da se odbranimo. Yes. Kako da se odbranimo toga. Jer mi smo roblje ljudi, pa ne mogu... Da mi neko donese ovakav zakon, ovaj zakon o radu, gde nema više zapošljavanja za stalno i gde je minimalna plata 21.000 i da tu tražimo šansu za našu decu. Da. Pa ta deca mora da beže.
Evo prekvičao na onoj televiziji, kaže 4 do 6 doktora i medicinskih sestara bežu u Nemačku dnevno. Znači to je 2500 ovaj godišnje. Pa mi smo ga školovali za doktora, ko će nas da leči? Ja ne znam, ajde, devo ide, devo vodi. Mi jaško, i sad traže kada i vario se, i zavario, sve drugo traže, druge ove majstore. Pa ko će da radi ovde? Pa šta će da bude s nama? Znači da lepo kažete da nam vrate ovi iz Bezlice sve od tuda. Ne. Jer će njih da vrate ovde. Da će obrazani ovde i džamije da niču ovde. Na naše ta pije ovde što nam ostavili naši stari. I taj gvozni puk što nam ostavi ovde. Da dođe o rapi. Pa dajte jedno da se osvestimo, ljudi, aman, pa evo i svi su pametni ljudi, umni, rekli, i o, kaže, o Boži, složi u množi, pa daj da se složimo jednom. Oko nečega se složimo jednom. Da bežimo od onoga što nam Bog dao. Ja sam za Ruse. Pa naša kooperativna prednost, rekao sam, nikad ne može u Rusiji da rodi malina kao kod nas, jagoda kao kod nas. Me, sve, znači, imamo bolje od njih i to da im prodamo. A imamo, evo, skoro imamo hektar po stanovniku plodne zemlje, hektar po stanovniku. A Holandija ima 1 milion hektara, mi imamo 5 miliona. I to sve bolje od nas, sva su ispitivanja izvršena. Pričao sam da je malina naša, uzimaju se iz Poljske malina, pa je mešaju sa našom ovde, ovi naši lopovi, pa tamo izvoze ponovo. Pa znači u nama... Da, i turistimo sve što nam Bog dao, a sve nam dao najbolje. Yes. I rekao sam koji je put, znači, strategija poljoprivrede. I kako, znači, da ukinuti sve agencije, ispitati zakon o poreklu imovine, tu uzeti pare, sve upravne odbore razbiti, tu idu 300 miliona evra, smo rekli godišnje. E, smo rekli, ko zemalja brika da se zadužimo i direktno odmu pumpavamo poljoprivredu, odmu plantažu vode, uzavljavanje Srbije, prehrambene industrije, odmah buđenje IMT-a, naših traktora, naših kombaja, sve. E, smo rekli, dajte ljudi, ali mora se slobodimo od ovih, bre. Da. Pa ne može, on je čovjek, evo ga čovjek, krenuo izdajom potpuno. I sad ide ponovo 4 godine i ide do kraja izdaju. I više, i za 4 godine uzet će nam i zemlju, i vodu, i banje, uzet će nam sve. Da. I šta smo više mi, proletarije našoj zemlji više, gotovo, nema. Gde će deca naša da se uče? Da se okreću više ovde. A to je cilj, sve će uzeti. Sada uzima prvo državnu zemlju, a nas će preko disbredeta cena da ubije, jer koje, pa ovo namerno se radi, znači ti meni ne daš, znači najskuplje gorivo kod nas, najveće stize kod nas, sve najveće, znači ti ubijaš nas male, ti nam ne daš da radimo, bre. Ne daš nam da radimo. Evo, gosim rade. Ako nisimo stoku čime da džubrimo zemlju, sam rekao brži put. Da. Da džubrimo stavestačko džubre, ono kisili zemljište. Pa bez stranjaka nemamo zemlju više. Da. Gosim Rade, jeste to lepo sve pričate, ali da budemo ipak ravnopravni prema svima. Uvijek emotivno pričam zato što sam da, nije iznerviran, nego zato što vidim kraj, da, vidim kraj ove države, verujte mi. Da. A to me strašno vređa jer ova moja otadžbina ja bolju nemam. I ja neću nikad napustiti moje tapije. Hvala sa vama. Izvinite, molim vas, što sam emotivan i ovako što uvijek sam brz zbog vremena zbog ovog sve. Evo, sa vama ćemo i da završimo današnje druženje. Hvala što ste se javili i nemojte dugo da čekate da vas nema. Eto, pa, evo, znate šta, pa rekao sam, tačno mi je rekao moj prijatelj, krčka se, evo ga, krčka se, zna, pa ti ja ne zaboravljam uopšte. Ne. Znamo da čuje na profesorku u Nišu, jedna najdivnija žena, to je paradigma ove Srbije, da jedan profesor koji je najbolji resurs, znači najvredniji resurs u državi, proizvodio, to su ljudi, to je, znači, imati, roditi dete, a ne vaspitati ga. Znači, bolje, šta će ti onda? Ne. I šta sad, ona nema da jedeš, da kada je čekala sa položajnika sa 60 dinara. Yes. Polaženika, znači, to je slika Srbije. Možemo da mi priča sa god hoće. Ako meni ta profesorka kaže, ja ne mogu da živim, šta više ima da pričam o ovoj Srbiji? Sigurno. O kom glasanju da pričamo više i koje glasanje on traži? Ne. On traži još 4 godine da se uništi potpuno. Vidite ponovo, hvala. Krčka se, gospodine Travica, nema da brinete, tu sečemo, samo da vidimo žena radi svaki dan, pa ne mogu, a vi ne radite subota delja tamo. A dobro, će... Možda bi malo se vidim s narodom tu. Da, će da proradimo ako treba. E, hvala. Mora, evo ga ova Đuka krenuo, počeo Đuka 7:30 ujutru. Da. Đuka laje, sad ne staje uopšte, evo. Naljutio se, on se naljutili su ga nešto. Važi, hvala, sve najbolje. Sve najbolje, prijatno. Prijatno se najbolje. Evo, poštovani gledalci, sami mi završamo naše današnje druženje. Sutra na blagdan ponovo svi u 9 sati smo ovde. Razgovarat ćemo, ako treba nastavit ćemo današnju priču.
ali kao što vidite, ova naša priča, ova naša srpska priča nema nikada kraja. Znači, sutra u 9 ponovo svi zajedno pozdravljaju vas, Petar Dević i Dragoslav Travica. Prijatno i do gledanja sutra u 9.